gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobro veče, dragi gledaoci, draga publika. Evo, Voja Nedeljković i ja smo se izabrali. Izabrali smo se. A taj termin često koristimo u ovoj novoj sezoni. Jest. Došli smo do vas, dragi moji. Znam da nas gledate u velikom broju i hvala vam na tome, na podršci koju nam dajete. Komentari, kritike na društvenim mrežama, saveti, pohvale i tako dalje. Jesi pročitao da su rekli kako si jako lepo u ovoj sezoni u onom backstage-u? Kako je sve nekako umiveno i toplo, molim jedan aplauz. Hvala, jer je to živa istina. Hvala, hvala. A istina je i da imamo naše verne prijatelje i ove sezone. Vitaliso Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer na politanki su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. Sve to u okviru samo jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju brzavu cirkulaciju. Samo jedan. Može, naravno. Saša Popović. Dobro večer svima. Zdravo, Sale. I da kažemo da je u naredne 4 emisije, to su poslednje 4 emisije gde ćemo videti izazivače. Poslednje 4. Poslednje 4. Uključujući ovu i naredne 3 subote. I naredne 3, tako je. I onda taj termin više ne postoji. Pa onda ćete vidjeti šta će biti. Aha, opet iznenađenje. I opet nam ne veruju da mi isto ne znamo kao ni publika. Da, ali zato znamo ko su naši divni mentori koji imaju svoje izabrane kandidate, bilo da su oni ženski, koje ću ja najavljivati, ili muški kao što će moja draga Sanja najavljivati. Dakle, za početak, Aleksandar Milić, Miligram. Ćao, Miligrame. Dobro večer svima. Zdravo, dobrodošao. Šta ste mi odabrali? Ti večeras imaš žensku kandidatkinju i imaš mogućnost da dobiješ brojeve 1, 3, 5 i 7. Tvoj broj je u večerašnjoj emisiji broj... 1. Izvod s ove strane, tamo. Valentina Cvetković iz Beča. 31 godina. Devojka koja zastupa Miligrama ili Miligram zastupa nju. Valentina, zdravo, dobrodošla. Totem, već si ušla u fazu, znaš i sama, stani ispred broja 1. Muški kandidati večeras imaju parne brojeve, ali ona je Marija Šerifović, ima muškog predstavnika i bit će druga koja večeras bira svoju poziciju. Aj, dobroveče. Ćao, Maki. Pa imaš veliki izbor, kao sad. 2, 4, 6 i 8 za Mariju, broj... Dvojka, pored Miligrama, izvoli. Idemo dalje. Samo još da kažemo, Lazar Živanović je Marin predstavnik. Ostali smo dužni tu informaciju i molimo Lazara da izađe. Ajmo, Lazare, brže, pusti korak, osmeh na lice. 28 godina i zauzit ćeš upravo tu poziciju, kao što smo rekli, sa totemom broj 2. Ajmo da vidimo ženski kandidati. Večeras mentorka koja ima kandidatkinju je Violeta Viki Miljković. Viki, zdravo, dobrodošla. Zdravo, Vojo, zdravo. Ćao. Sanja, dobroveče, dobroveče. Ostali su na raspolaganju brojevi Viki 3, 5 i 7. Tvoj broj večeras, to je mesto na kojem sediš, je broj... Sedmica. Predposlednje mesto ovde sa ove strane. Viki, izvoli. Tvoja kandidatkinja je Marija Ćirić, koja dolazi iz Zaječara, ima 18 godina. 18, je li tako? Jeste, 18 godina. Marija, evo, izvoli, ispred totema sa brojem 7. Tako je. Violeta, ukoliko si se zbunila, tvoja pozicija je pod rednim brojem 7. Dobro, samo da ne pravimo gužbu na samom izlazu sa nama i Ceca Ražnatović. Ceca ima muškog predstavnika. Dobro večer. Dobro večer, Ceco. Evo, preostali su brojevi. Pa,
kaži 4, 6 i 8. Ajde da vidimo. 3, 4, sad. 4. Četvorka. Evo vamo, s ove strane. Miki Sekulovski iz Velesa, Makedonija, upravo će nositi ovu brojku 4 i molimo ga da stane ispred totema sa rednim brojem 4. Naravno, želimo svima mnogo sreće. Evo, pola mentora je našlo svoje pozicije. Da, idemo dalje. Idemo dalje. Mentor koji ima kandidatkinje večeras je Dragan Stojković Bosanac. Evo ga. Ozdaren i nasmejan, fino. Zdravo, Dragane. Brojevi koji su ostali u igri su 3 i 5. Na ovi tamo tipuju koji će broj da bude. Ajde vidimo. 3, 4 sat. Trojka, pored Marije. Između Cece i Marije, Dragan Stojković, i kandidat je Đula Drini iz Sazina. Ima 23 godine. Zdravo, Đula, dobrodošla. Osmeh na lice. Nije ti ova nepoznata scena. Totem broj 3 te ovde očekuje. Nemoj tamo, bolje se vrati ovamo. Dobro, Đula polako ide ka svojoj pozici. Lutko, ovde je broj 3. Ništa strašno. Samo polako, sve je to potpuno u redu. Polako, samo ništa strašno. Prozvaćemo Anu Bekutu. Dobro večer. Ana, dobrodošli, vaš predstavnik. Boban Bole Lazić, koji zavisi sada od vas i od vaše pozicije. Super. A da vidimo koje će to biti. I ostali su samo dva broje u igri. 3, 4 sat. Osmica, pored Violete, na kraju tamo. Boga ne čuo si, očekujemo te. Dakle, Bole sa Dorćola iz Beograda, dobro poznat takmičar, bit će ispored totema sa brojem 8. Tako je. Fino. I idemo na još jednu mentorku koja ima kandidatkinju večeras. To je Snežana Đurišić. Ćao, Snežka. Dobro večer, dobro večer. Petica je tvoje mesto, ostalo preostalo. I tvoja kandidatkinja je Adela Smajlović iz Srebrnika, ima 18 godina. Pozdravimo i Adelu koja nam dolazi ovde. Samo polako, a sigurno. To je najbitnije. I evo, zauzmi svoje mesto ispred broja 5. I Đorđe David. Đorđe, sve je jasno, s obzirom da si poslednji član žirija večera. Dobro večer, na šestici, tako je. U ovom našem redu. Ostala je petica, odnosno šestica, a ako nemaš ništa protiv, mislim da ti je... Samo bih da uzurpiram dva minuta. Užasno sam se obradovao. Dženan Rakić, pored pesme koju mu je Mili uradio, je upravo izbacio album sa svojom grupom Retro i to sam upravo dobio i sa uživanjem ću to da slušam. Večeras posle emisije. Svaka čast. Svaka čast, čestitamo. Da kažemo da ti večeras u emisiji imaš Gorana Dimića. Momak koji dolazi iz Žablja. Ajmo, Goranče, ajde. Osmeh na lice, izlaziš na scenu i tvoje broj 6 tamo, izvoli. Svi su raspoređeni. Publiko, šta je s vama? Jeste večerali? Pa dajte aplauz, šta je bilo? Još tebe da rasporedimo do backstage-a. I ja mislim da možemo da radimo, tako je. Odnosno i da uživamo i da radimo. Lepši deo emisije, a to je muzika. Nadmetanje ili takmičanje. Neprne brojeve večeras nose devojke. Tako ja, pod rednim brojem 1 večeras pozivam mladu takmičarku iz Beograda, Jovanu Stanković. Ima samo 17 godina, bit će na poziciji izazivača. Međutim, ono što je neophodno da uradi jeste da vidi protiv koje će pevati, a one su upravo na ovim pozicijama 1, 3, 5 i 7. Izvoli. Biće to pozicija pod rednim brojem 5. Adela Smajlović iz Srebrnika, 18 godina. Ona je Snežanina predstavnica, zato ću zamoliti i Snežu da ode na svoje mesto. Tebe kao izazivača na poziciju 1 gledamo, a tebe na poziciji 2. Devojke, srećno i uživajte što više na ovoj sceni. Kao što ste čuli od sada, vidjeli smo reakcije malo žirija. Prebacujemo se sa pozicije 1 na poziciju 2. Adela Smajlović iz Srebrnika, devojka koja ima 18 godina, nešto je malo starije od Jovane. Tu su tata, sestra i mama. Ja tako? Jeste dobri? Super. E, da vidimo, da poželi sreće drugima, pa nek poželi sebi i drugima. Lepa Brena, slatke grehe, rešila Adela da vam peva.
Jel' tako? Tako. Ajmo da skinemo tremu, lagano. Znate sami da glasova nema, da su glasovi tek na kraju. Ponovo iz Srebrnika dolazimo za Beograd. Jovana je rešila da malo nastavi putem gde je krenula Adela. A to je Lepa Brena i Slatki greh. Tako. Samo što je nešto malo drugačije. Miki, Miki moj, imaš lepo telo, super ti je stas. Zbog tebe ću Mićo izgubiti glas. Hey! Kosa ti je crna, okice zelene, a ramena snažna ko što vole žene. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, pa prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Namignut ću, al ćeš biti moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, ma prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Ma prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. He, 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 bravo, bravo. E, ljudi, ovo je veče, očigledno, ovako za Lepu Brenu Slatki greh. Aha, šta imam? Imam želju da vam najavim pesmu, a imam i pesmu da vam pevam. Ne ja, nego Adela iz Srebrnika. Kao što sam rekao, Jovana 17 godina, Adela 18. Zajedno godina, koji ja radnog staža. Ajde, čujem. Jedno srce ima, a dva bola krije. Suzelije oba su mi teška, gorke suzelije. Oh,
Bravo! Hvala, devojke, zaista smo uživali u vašoj lepoti, mladosti, svemu onome što ste nam doneli na scenu. Podsjetiću još jednom da su pevale Jovana Stanković iz Beograda. Evo i sličnih ste godina, što je jako zanimljivo i nekako lepo ispalo na kraju krajeva. Adela Smajlović iz Srebrnika, dobrodošla još jednom i ti. Hvala. I evo, skoro vršnjakinje, pa da vidimo koliko su bile dobre, ali možda ćemo ipak prvo do backstage-a. Onda da pozdravimo Voju i društvo iz druge sobe. E, da, hvala Sanja, pozdravljamo i mi odavde. Brojna ekipa, ovde sa mnogo treme, radosti, nadanja i očekivanja. Jovanina mama, dobrodošli. Hvala. Jeste dobro? Odlično, odlično. Da, sestra rođena, poštovanje. Dve drugarice i škole, je li tako? I Adelin, tata, sestra i mama. Mama najveća trema. Ne možete da dišete ovde, jako teško. Evo vidite kako je kod nas ovde lepo. Dobro, evo da pitamo Jovanu, u koju školu ide? U medicinsku školu. Medicinsku, da. Tako je. Dobro. Adela, ti šta smo rekli, u koju školu ideš ti? Završila sam školu. A završila si? Da. E, dobro. Super, onda glasamo. Idemo, 3, 4, sad. Ajmo to malo brže. 4:3 u korist Adele. Dakle, samo je jedan glas razlike, pa sad prebacujemo lopticu u ovaj del studija malo do Popovića. Da, dobro. Biće 4:4, pa idemo sada na komentare i da krenemo ovog puta. Idemo od Ane Bekute. Izvoli, Ana. Devojka broj 1, Jovana Stanković, jako lepo. Hvala puno. S obzirom na tvojih 17 godina, prilično zrelo pevanje, ali si možda malo promašila izbor druge pesme. Prva ti je bila super. Mislim, promašila si za tvoje izvođenje. Možda si mogla da se dokažeš u nekoj drugoj pesmi, mnogo bolje da to bude. Adela Smajlović, standardno dobra, nedostaje ti još uvek mentor, još uvek ne radimo s vama koliko bi trebalo, ali evo, glas za tebe. Dobro, Violeta, izvoli. Adela, ti moraš da se pomeriš iz ovoga, jer kad vratim dva kruga unazad, kad si se pojavila, bila si mi ubedljivija i upečatljivija. Očekivala sam malo više u ovom krugu. Prvi jači protivnik pored tebe te je onako malo poljuljio, odnosno ja bi u nekom momentu bi možda dala jedinici glas, ali sam htela da pripazim ovog puta na tebe. Tako da molim te, pazi za sledeći krug, moraš to mnogo, mnogo zbiljnije, mnogo jače. I... Dobro, da čujem šta kaže Đole. Ja namerno pričam da me prekine. Kao bermudski trougao, to je tamo to kod Srebrenika. To dolaze ljudi, ja niti manje teritorije, niti boljih pevača. Za tebe se uopšte ne postavlja pitanje. Međutim, devojka sa 17 godina, ovo što je rečeno, jednostavno povukao sam se za tim. Prvo za tvojim godinama, drugo za načinom pevanja. Što kaže Ana, druga pesma, ulaz te je prodao i mislim da je zbog toga ovo rezultat. Hvala puno. Dobro, Svetlana. Jovana, zdravo, veselo, energično, pozitivno, moje čestitke. Hvala puno. Što se Adele tiče, između vas 2 godine razlike. Ali što se Adele tiče, gde je prevagnulo? Zrelije mi pevaš, njoj treba malo mentorisanja, a ti mi zrelije pevaš, stabilno pevaš i meni se to stvarno jako dopalo. I jedna i druga ste mi bile sjajne večeras. Čestitam obema. Hvala. Dobro, Boske. Ja bih samo dopunio ovo... Dopunio? Dopunio. Dopunio? Nije dopunio. Dopunio. I nije prevagnulo, nego prevagnulo. Ovaj, sve vreme ispravlja Violetu, Bekutu, kako izgovaraju, razumeš, da. Samo jedna rečenica. Lektor. Adela ima, odnosno Jovana ima bolju boju glasa. Adela, kao da si non stop na tezgi, promuklo, to... A bolesna si, onda ne bih, hvala. I još nešto bih rekao. Ko je bolestan, izvinjam se? Adela? Ja sam bolestan. A pa to se čuje, pogledaj. Ja vidim da ti je nekako zatvoren taj vokal. Mat, da. Lako mu je reći kad ja kažem prvi. Ja sam prvi. Boske, hoćeš još nešto doći? Neće, neće, veruj mi, neće. Čekaj, hoće nešto. A njega pitaš ili hoće još nešto? Hvala, a meni sečeš. Ne bih uzimao više vreme, mislim. Maro, izvoli. Pa gotovo sve je rečeno. Moj glas ide za kandidatkinju broj 2, jer mi je... Jedan. Jer je razgovetnija.
lepša ti je boja glasa, vedra, prodornija. Kandidatkinja broj 2, evo, kaže, umorna. Sašu, bolesna, bolesna, ne, bolesna, Maro. Bolesna, bolesna, da. To je to. A čuje se po glasu, da, čuje se. Ja, odmah sam ovaj, Snežan je rekao. Ali Keć ima boju. Nije to to, da, grom. Nije to to na što smo navikli. Keć ima boju, grom. Nije mi ni dao grom, da pakao. Kažem za Keća ništa. Hvala puno. Razumeš. Pa što ima podršku, pazi, pa ovo je nevjerovatno. Dajte još jedno taj backstage, samo da vidimo, da pričamo malo. Pa vidi, mama, sestra, dve drugarice, pa da. A i dobro ja. Pa i dobro ja. I ja. Pa i one... Samo dobro. Devojke. Da li samo mama devojke, peva? Da. Pa nisu samo devojke. I Voja kao devojka. I njih dvojica su. Devojka sa naočarima. Šta je to? Može da. Ali dobro, i Adelina podrška. Moramo da priznamo, tu su uvek tata i mama. I sestra. Sestra, naravno. Ej, da čujemo Milija. Mili, izvoli. Mnogo, mnogo, mnogo bolje kad ja broj jedan večeras. Svaka čast. Ja tu vidim ogroman potencijal, pogotovo 17 godina. 17 godina? Fantastično. Da, neko je rekao da ima 17, da, da. Sam ne gledao. Rekla sam, ja, da. Fantastična je interpretacija, sve greškice, manje više, to će se izvrati. Sve si rekla. Sve si rekla. Dobro. Snežana, izvoli. Dobro, sve su već kazali, zaista je ovo jedan par onako... Odličan. Odličan, baš prava reč. Tačno. Međutim, ja bi se ipak opredelila za moju Adelu, s tim što, zato što znam da je bolesna i da ovo nije baš njeno veče i znam šta ona može i verujem u nju i nek nam je sa srećom. Dobro. A i tebi, devojko, zaista dobit ćeš ti pravog mentora. Dodala bih samo još jednu rečenicu. Viki kaže, nedostaje mentor. Mi još uvek ne radimo sa kandidatima, nisam ja rekla, to znaš. Nego Bekuta. Ana, jel? Ana je rekla. Ana, ja sam mislila stine. Pa ja sam se uključila, on me je Saša isključio. Ana je to rekla. Izvinjavam se. Dobro, kogod, pa ne radimo još uvek kažemo, sa njima, da. Samir biraju pesmu. Jovana ide u baraž, što znači da će se u nekom trenutku boriti, ako prođe u baražu, ako prođe u baražu, sa onim kandidatima koji su inače u baražu i posle toga ćemo videti ko će ti biti mentor. A i to zavisi od onog tastera tamo, da znaš. E, to je to. Izvoli, Sanja. Znači, mnogo toga je još u igri. Ti samo treba da nastaviš dobro da pevaš i da ne brineš. Ja verujem da će sve na kraju ispasti najbolje po tebe. Čestitamo ti svakako na svemu ovome što si donela. Adela, i tebi, naravno, ostala si tu gde jesi, tako da samo hrabro napred. Još jednom kažem, mnogo smo uživali i mnogo volimo kad imamo ovako talentovane i mlade takmičare. A naravno, odmah posle devojaka prelazimo na ove parne brojeve, a parne brojeve večeras nose muški kandidati, da vidimo ko će večeras imati pravo da bira. Od Srebrenika preko Beograda idemo malo do Niša. Odakle nam je sledeći izazivač? Pozivamo Davida Osmanovića da dođe, da izabere svog predstavnika u ovom duelu. Ima 20 godina. Mi baš nismo mnogo upućeni u to da li on ima iskustva i u pevanju i u takmičenju, ali o tome ćemo nešto kasnije. Za sada slobodno možeš da pritisneš taster, pa da vidimo koji će to broj biti. 8. A pod rednim brojem 8 vidim Bobana Voleta Lazića iz Beograda. Dobroveče i tebi. Ti si već ovde veteran na neki način, znaš gde je tvoja pozicija. Evo, momci, neka to bude jedan fair play duel, zašto ne bi tako bilo? Prema tome, samo hrabro i napred. David Osmanović iz Niša, je li tako? Tako je. Tata, kako je? Dobro je. Dobro je? Može bolje. Može uvek. Je li David bio nekad ovde? Ne, ovo mu je prvi put sad. Prvi put. Tako je. Ima 20 godina, živite u Nišu, je li tako? I izabrali ste, to jest, ne vas dvojica, nego on sam, Maskembal, Adilova pesma, je li tako? Da. Ti mi se predstavlja za početak. Da vidimo kako je to savladao gradivo i kako će ga slušati. Kad mi jutro pogleda, sve sam osim sebe ja, a ne bi bila pobeda, da može slep da progleda.
ti si dobra u mom slu. Živim ko da još si tu i ne dam te nikome. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti? Zar može lud da ozdravi? Strašno je nazalan. Moj život je mali, mask je mal, ja nosim osmeh kao stvar, dokažem sve da još smo par. Je se bavio muzikom? Pa pevam ništa dozbiljno, znači... Onako, rekreativno? Pa, još je amater. Aha, za razliku od vas. Ja nisam muzičar. Pa zato kažem, rekao, vi procenjujete da je on još amater. Tako je. Ima li šanse? Šanse su velike. Dobro, nadam se da vas čuju ovi. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti? Zar može lud da ozdravi? Moj život je mali, maske mal, ja nosim osmeh kao sval, dokažem sve da još smo par. Hvala Davide, iz Niša dolazimo do Beograda. Kad smo u Beogradu, tu je Boban Bole Lazić, a gde je Bole, tu moja i žena, a gde je žena, tu je i sestra. Mislim, ne sestra, ženina. Boletova. Boletova, da. A, da vidimo šta je Bole spremio. Tražit ću ljubav novu. Opa, vidi ovo. Šali se. Šali se. Tonzovac. U kafani na kraj sela, dok na polju steže zima. U kafani punoj dima, sluša pesmu ciganina. Ma dobar je, bre, ma dobar je, dobar je. U kafani na kraj sela, dok na polju steže zima. U kafani punoj dima sluša pesmu ciganina. Tražit ću ljubav novu, da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju, kad ljubavi nema više? Tražit ću ljubav novu, na staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju, kad ljubavi nema više? Da, prolaze godine, Bole u međuvremenu se ženio, dobio dete. Da, bilo je tu padova, bilo je svega pomalo, tako? Bilo je. I da. Suza radosnice i oni drugih. Da, sve se su. Tražit ću ljubav novu, da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju, kad ljubavi nema više? Ej! Hvala Bole, iz Beograda ponovo odlazimo za Niš. David Usmanović, momak. Gde ste sada drugovi, Šabno Žaldić? To je druga pesma. Druga pesma. Koji je on odredio. Dobro, osjeća on tu scenu, bez obzira što nema iskustva. Prvi put je na ovoj grandiozni sceni. Da, prvi put. Vežba kod kuće, ali ima neke drugare sa kojima to priprema. Ili sam? Sam. Gde ste sada drugovi? Ona mi srce polovi. Gde ste se izgubili? Druga napustili, zaboravili. Šta bi da umire, s kime da popije? Dok sa tugom bijem boli, svako živi život svoj, svako živi život svoj. Poznaju kad ti nešto treba, kad krene po zlu i gde nikog nema. Svi me poznaju.
što treba. Kad krene po slu, nigde nikog nema. Dobro, borba traje. Mislim, i on mora da bude svestan da je došao, šta se sve tu gleda, šta se ocenjuje. Mislim, mnogi faktori, nije samo pevanje, pa nije samo izraz, i ponašanje, i sve, i ceo, cela pojava. Znaju, kad ti nešto treba, kad krene po slu, nigde nikog nema. Svi me poznaju, kad ti nešto treba, nema. Hvala Davide. Hvala. Idemo na drugu pesmu našeg kandidata na mesto broj 2, Bobana Lazića. Kari Žinović, dajte vi da hoće lom. Ostave, mjesec opet sa mnom luduje, zora čeka moje svatove, i ja joj pjevam, ona ne čuje. Kad me noći samog ostave, mjesec opet sa mnom luduje, zora čeka moje svatove, i ja joj pjevam, ona ne čuje. Dajte vina ko ću lom, dajte cigane za sto, nek sviraju, nek me razbole, kad me njene oči ne vole. Dajte vina ko ću lom, dajte cigane za sto, nek sviraju, nek me razbole, kad me njene oči ne vole. Šta bi? Smislio je koreografiju. A je to koreografija? Da. Gde je skino te pokrete? Pa ja sam pokušala da mu objasnim, ali on ima neke neartikulisane pokrete. Znači, ne može žena da ga nađe u pokretu. Dajte vina ko ću lom, dajte cigane za sto, nek sviraju, nek me razbole, kad me njene oči ne vole. Dajte vina ko ću lom, nek sviraju, nek me razbole, kad me njene oči ne vole. Hvala Bole, Sanja! Hvala lepo. Nema na čemu. Dobacuju, viču sa svih strana, bravo, bravo, ovo je već ozbiljno takmičenje. Momci, čestitam na ovome što ste učinili, nešto kasnije ćemo videti i glasove, a što se tiče predstavljanja, hajde baš jednom da kažemo, David Osmanović, je li tako? Ja sam David Osmanović, dolazim iz Niša, imam 20 godina. Prvi put na našoj sceni. Tako je, prvi put. Jel pevaš negde? Da, da, radim, radim. Radiš, dobro. I Boban Lazić, Beograd. Dobro večer svima. Dobro večer, hvala. Uživali i Ana, ali i Đorđe, kao tvoj bivši mentor, pa da vidimo koliko je bilo dobro. Ajmo u backstage, daj da vidimo ko da. Je tu. Ovde se u backstage-u nalazi Davidov tata. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Jeste dobro? Dobro. Da, nije loše. Nije loše. Bobanova supruga? Dobar dan, dobro večer. Dobro večer. Sestra? Dobar dan. Da. Šta je bio problem u koreografiji? Pa ne znam, nisam dobro videla, nisam dobro ispratila. Ja sam pokušala da ga malo usmerim na korake, ali nisam odlično dobro videla. Odlično se kretao. Ne, ne, odlično da. Se kretao. Koreografija je bila smišljena. Nije. Dobro. Smišljena. Jeli, Bobane, je li tvoja supruga se bavila pevanjem? Nije? Ne, jeste? Bavi se, balerina je profesionalna. A, balerina? O, zato su kriterijumi. Ali zna da peva, ima tremu. Pa i sestra zna da peva, ali neće da se bave muzikom. Stvarno? Pa da. Da. Kao ti dovoljno zarađuješ, ti ćeš za sve. Da. Šalim se. Šalim se. Nije, imaju tremu, pa jednostavno. A korak je bio ono za Đorđa, ali on nije pogledao u tom trenutku, tako da... Dovoljno. Bilo je simpatično, svakako. Glasamo 3-4 sata.
Boban 7-0. Tamo sam htjela da kažem da li 6-1, kad ono sve ode, Bobane, baš tebi pravo u ruke i bravo. Ali vi ne znate Bobana Lazića, ja ga znam godinama. Kad je prvi put došao na audiciju pre jedno 20 godina. Bez obzira. Ne, prvi, majke mi, kad si bio ono... Se sećaš kad si dolazio na audicije ranije, nisi prošao jednom, pa nisi prošao drugi put. I on na audiciji, imam ja sve te snimke. Pazi, falšira ovde, falšira. Šta ćeš ti utakljati? Međutim, vidi dokle je on došao. Tačan si ko sad, brate. Izoštrio se sluk. Uz dobre mentore, ja sam napredovao i... Ma, svaka čast. Dobro, Maro, izvolite. Ovako, kandidat broj 2 večeras je meni bio odličan. Tačan, precizan, sve sam ga razumela, sve je uradio kako treba, zapeo iz svih snaga i oružja, pucao i to je bilo jako lepo. Kandidat broj 2, ti momak znaš da pevaš? Broj 1. Ja, izvinjavam se, preumorna sam. Kandidat broj 1, znaš da pevaš, ali ja nikada ne bih pevala ove pesme, neki malo lakši program, izlaziti farma malo kroz njonju, tako da tu su neke stvari na kojima moraš da poradiš. Bravo, Bobane. Hvala puno. Hvala puno. Dobro. Može, može, aplauz. Dobar, dobra ova jedinica. Mislim, da, bio si dobar i na audiciji, da, vidim ja kako su ostali reagovali. Ali dobro, da čujem šta kaže Svetlana. Izvoli si, Ceca. Pa, očigledno je da su sve moje simpatije naklonjene Bobanu. Meni se on kompletno sviđa i kako peva i kako izgleda i kako se ponaša na sceni. Čestitam puno, Bobane. Što se kandidata broj 1 tiče, tebi čini mi se leži Adil, više ideš na tu kartu, Šaban, verovatno. Ali imao si jako konkurenta večeras, u svakom slučaju i tebi čestitam. Dobro, hvala. I Mili. Sigurni kandidat broj 2. Jednostavno, više je pokazao, više energije, dobro, to je iskustvo. Znaš, nemoj uopšte da ovo shvataš kao nešto, ja sam lošiji, nisam dovoljno pokazao. Mora da prođe malo, da se to sve krčka jedno vreme i da ti svoj maksimum izbaciš. Dobro. Hvala puno. Boske. Meni su bili odlični, s tim što su se oba kandidata malo sa dikcijom gađala. Tako da je to meni bilo simpatično. Ti, Bobane, ko da si u Nišu dole. Evo, baš mi Ceca kaže, šta ovo pjeva? Zima. Obukao sam se u Nišu. Sa mnom. Zima i tako dalje u kafani. Zima, onda sa mnom. Tako peva... Sa mnom, ne peva. Tako i nemoj to da slušaš što ne trebaš. I još jedna. Dajte vina. Dajte vina. Vučeš to. Montiraš intonaciju. I još jedna stvar. U kafani. Dva tona su prva ista, a to nijednom nisi pogodio, ali ste bili odlični i čestiti. To je tačno, evo, to smane ja ovde. Nema više i tu nije. Ja sam samo čekao, ko će to da kaže? Ne, ne, apsolutno da. Da, Snežana, izvoli. Hvala. Čestitam, Bobane, nadovezala bi se na Bosanca isto kad već o tome pričam, ali to su sad sitnice koje će tebi mentor kad počne s tom da radi da ispravi. Nema više, nijednom nisi taj nema više otpevao taj ton. To su naravno sitnice, ali si generalno večeras bio odličan na ovoj pozornici i ovo o čemu mi pričamo, samo mi čujemo, naravno. Hvala. Kandidat broj 1, pogrešne pesme. Ovo nije repertoar koji ti treba da pevaš. Trebalo bi da, ako prođeš dalje... Đole, izvoli. Kandidat broj 1, kao što Sale reče, tu ima štofa. Međutim, kao što Mara reče, mnogo nosa, ja bih dodao i na Zala, koji je baš ono na momente bio iritantan. Poradi na tom. Kandidat broj 2. Mene raduje što je tvoj glas ovde negde. Apsolutno prezentan, sve je bilo kako treba što se tiče energije i toga, ali čim krenu u sitna crevca ovako, to je dobro. Naravno. To je dobro, veruj mi. Čim krene priča u sitna crevca oko tih sitnih stvari i falinki, znači da se od tebe očekuje. Dobro, da čujemo šta kaže Viki. Hvala. Bobane, kod tebe večeras već sve su kolege rekle, ali pored tih sitnih grešica, čvrsto, stabilno, baš kako treba. A kandidat broj 1, nisi dobio ni jedan glas, mislim da je malo problem, nazalno pevaš. Znači, moraš da ti radiš, ali nemoj da te to što radiš pokvari, nego neka te popravi, neka ti bude podstrek, neka ti bude vetar u leđa. Mnogo vučeš unazad. Znači, moraš da se malo promeniš. Mlad si, dečko, i moraš malo da se modernizuješ u tom pevanju. Dobro. Hvala puno. Ana, izvoli. Pa evo, jedna rečenica za momka broj 1. Biće to dobro sa pravim mentorom.
Ja se nadam da ćeš proći u baražu. Boki, ponosna sam na tebe. Ponosna. Hvala puno. Još hvala. Uvek ne radimo, ne spremamo se, ali ti to sam vrlo dobro radiš. Hvala vam puno. Svaka čast. Hvala. Davide, imaš nešto da dodaš? Nemam ništa, hvala puno svima, žiriju. Dobro. Onda ta druga pesma u baraž. Ti nemoj ništa da govoriš, molim. Da se zahvalim butiku za garderobu, prošli put nisam. Za garderobu. Santo Santorini iz Niša, pa da pohvalim. A vidim ja da je prema... Vidite. Da, stvarno, pa zato sam ja... Ja mislim nešto to se šalim. To od odela prelazi, dikcija. Kao sad ti nemaš neke pantalone i neki sako da vučeš, ajde. Ne, imam. Pa šta? Pa što da ne uzmem? A samo to mora se zakopčati, taj gornje dugme. Pa što da ne uzme, pa normalno. Da zakopčam. Gornje dugme na sakou. Ne, nemoj na da zakopčam. Na sakou dugme. Pa zašto da zakopčam? Gornje se zakopčala. Ne, kad smršam za sledeći krug. Nemoj. Mora. Pa evo, ajde zakopčaj, ajde. Zakopčaj. Ajde, evo, vidi. Tako se nosi. Nemoj da uvlačiš stomak normalno, da vidim. Da vidim. A da li bi mogao da peva? U tom slučaju košulja ipak mora da umoći. Dobro, a sad otkopčaj, ajde, tako. Bolje ovako. Mikrofon u levu ruku, desna ruka u džep. Od desna pantalona. U džep. Sad se pravi. Pusti ti ove gospođe iz 1999. godine. Hvala. Bobane, sjajan si bio i uvek uživamo kad si ti na bini i nemoj da pukneš pod ovim pritiskom za naredni krug. Nešto te mnogo hvale. Treba izdržati to. Dobro je, dok hvala. Dobro je, tako je, idi samo napred. Davide, baraž je tu kao još jedna šansa, iskoristi je. Naša topla preporuka. Hvala. Hvala još jednom. Hvala svima, hvala. I to je to, slobodni ste. A mi ćemo sada da uživamo u narednim pesmama. Prve dve sigurno znamo, jer znamo ko je izazivač, a vidjet ćemo ko će biti odabran kandidat. Da, pogledala sam malo pesme, prave takmičarke. Evo, čućete koje su. Ali pre toga pozdravimo Milicu Kostadinović iz Ciriha. Još jedna takmičarka koja ima samo 17 godina. Nekako vidim da vam se scenski sve dopalo. Dobroveče, dobro nam došla. Što se brojeva tiče, 137, 137, pa izvoli, pritisni da vidimo. Ko će biti protivnica u ovom duelu? Valentina Cvetković iz Beča. Evo kako se to namesti. Cirih protiv Beča. Ali, devojke, ja verujem da će ovo biti jedan zanimljiv duet. Valentina dodaje da se one i poznaju. Verovatno kroz posao. Posle ćete nam reći nešto više o tome. A za sada pozivamo Milija i neka nadmetanje počne. A? Kume? A vi ste kume. Ona kaže, poznaju se, a ona je ispadoše kume. Kreće Milica Kostadinović koja nam dolazi iz Ciriha, je li tako? Da. Ona devojka ima 17 godina i ovde su je tata, mama i drug, je li tako? Nije nikad bilo kod nas. Ne. Ovo je poslednji let, tako se zove prva pesma, koju izvodi inače Seka Aleksić. Da. Jer vi imate sad straha kod sebe? Pored dva dvije koje sadira, Dobro, lagano. Mogu tebi ja da ljubav naredim, da tvome oku vratim izgubljeni sjaj. Ne mogu da ti srce čežnjom zarubim, a htjela bih. Ne mogu ja u tvoje snove nezvana, na druge da se ljutim što te nemam ja. Ne mogu da ti budem baš ni ja od svih, a htjela bih. Hej, šareni leti rumog si. Krivima, šta ću ja među živima, to što me ne voliš, to je tvoje pravo, moja sudbina, ceo život pogrešne sam ljubila, što bi izuzela. To što me ne voliš.
Dankeschön, hvala za Jovan, dakle, hvala za Milicu, za Cirih. I iz Ciriha letimo za Beč. Da, Valentina Cvetković, kuma i drugarica, jeste znaju njih dve? Neka rodbina jeste uglavnom. A, vidiš li to? Čestem sa tobom, dušo moja, treba mi ljubav tvoja, treba mi nežni dodir tvoj, jedini najdraži moj. Dođi što pre, srce te želi, dođi što pre. Za danas, dođi što pre, Vesna Zmijarac. Tako je. To je njen, ono, fak što voli. Narodnjak. Je li nešto ona dogovarala sa miligramom? Nije. Nije ništa. Ne, sad nema mentorskog rada, još uvek. Još trenutno. Da. Patnju za tobom, dušo moja, ublaži pisma tvoja, snagu mi daješ, mili moj, sanjam već povratak tvoj. Valentina, hvala Valentina. Ponovo iz Beča skačemo do Ciriha. Ponovo do Ciriha, Milica Kostadinović. Rekli ste te nešto da kažete za nju i za Valentinu. Da, Valentina je od mog bivšeg supruga rođaka. Stvarno? Ej, koliko je svet mali. Neverovatno. Šta je ovo? Da, da, da. Dana, nedelja i godina, da. Da se ženiš odada, može da izgori zemlja sva, žena će ti biti da, da, da. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš odada, može da izgori zemlja sva, žena će ti biti da, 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 da. Dobro, obzirom na to da on ima samo, eto, koliko ima, 17 godina, gledamo prilike kako žiri reaguje, da li mi se sviđa ili ne, da li prepoznaju, da tu ima nekog potencijala. Oni najbolje znaju, da? Pa, mislim, svi najbolje znamo kad treba, ali tako? E, ajde, čujemo dalje. Gleda moje drugarice, da, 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 sve probaju venčanice, da, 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 već od sutra bit će žene, da, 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 kažu sad je red. Da se ženiš odada, može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti da, da, da. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš odada, može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti da, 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 da. Hvala Milice, idemo dalje ponovo. Takmičarka koju znamo iz ranijih sezona, iz takmičenja, Valentina. Aj, vino, vino. Sa time se nastupa i po Beču i okolini. Mislim, kad se krene da se pevaju svate i ostalo, tako? Tako je, tako je. Da, ume tu da pade, neka su bili šilinzi, šilinga više nema. Nema, ostali su evri. Evri, je tako? Nije to loše. Do, može. Valja, valja. To je galjem na evro, dobro. Gde do noća sviraju oni lepi cigani, i tuguje, hoću malo radosti.
ako može da se pokrene, pomalo. Entschuldige Sie bitte, was wünschen Sie dir? Vino, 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 to crveno vino, biše nama. Da te čujemo dok ja prilazim. Kaži još jednom odakle si, gde si rođena, ovde se već vode neke polemike, pa nam se predstav. Ja sam Milica Kostadinović, imam 17 godina, dolazim iz Švajcarske, Cirih. Dobro. Pa ja ne mogu da verujem da se desi da Valentina Milica izveča. I Valentina jedna protiv druge. Još, ja onako pitam i se poznajete, kaže, mi smo kume. Kako ste kume? Ne, ja sam baš malo pre sam rekla, baš bih volela da budem sa tobom. A to kako kume, to je bilo ranije, više nije, tu je neka, baš je komplikovan. Ne, dobro, onda nemoj, nećemo o tome da pričamo, idemo mi u backstage da vidimo. Ovde je objašnjenje. Da, je li tu objašnjenje? Jest. Ajde. Da će. Evo objašnjenje, ovde su tata, je li tako? Da. Miličin tata, mama da. I drug. Tako. E, sad, šta je bilo, ja nisam razumeo. Valentina je od mog bivšeg supruga rođaka. Aha, sad sam. To je već zaključeno. A šta si sad shvatio? Ja sam od pašenoga jetrvina za ova. Dobro. A eto, to je shvatio. Vi ste kuma, ja kuma. Valentinina kuma tako iz prvog braka. Tako. A vi ste drugarica iz osnovne škole. Da. Za budući brak. Za budući brak. Dobro. Da. Svi smo ovde kumovi nekako. Kusturica, ovo je španska serija, ja ne mogu povratiti. Da. Ali, Valentina, ti i ova tvoja drugarica, od kad se vas dve družite? Od četvrtka. Čekaj, Vojo! Od osnovne škole. Šalim se, znamo se već 5-6 godina sigurno. Da. I sigurna si da ona nije pevačica, da ne zna da peva? Nažalost nije, ali može da postane. Može da postane? Pa može, ako dobije nekog dobrog mentora, ona sve peva, se može kad se peva hoće. Peva ona ovde, peva. A da. Peva. Ja vidim da bi Voja bio rad ja sam za mentora. Mentor, ja sam mentor već svima ovde. Dobro, idemo da glasamo 3-4 sat. Valentina 6-1. Dakle, ostaćeš u timu Milija, tu se ništa ne menja. A što se Milice tiče, evo jedan glas podrške od Ane, pa čućemo i obrazloženje lepo. Dobro. Ajde da krenemo ovog puta od Bosanca. Evo ovako, prvi kandidat. Dajem mu i moje vrlo vreme. Talentovana, vrlo lijepo razdragana, dobro pričaš, znači nisi uplašena i mislim da će od tebe biti jako, jako dobar kandidat ukoliko prođeš. Vrlo si lijepo stilizovana, mladalački, dotjerana i osmeh ti je divan. Onaj šešir ti skriva lepotu, vodi računa. Zašto? Dobro. Što se tiče druge kandidatkinje, šteta je velika. Jer kad počneš raditi sa mentorom, sve ovo što lijepo što ću ti reći, ode do đavola. A to je, dobro si pevala, našto prvu pjesmu. Bye bye. Sikre, molim vas, meni je toliko stalo do njegovog komentara. Molim vas da završi, ako može. Vjeruj mi, ništa ti neće to pomoći. Još da nisam nikada dobila pozitivan komentar, baš sam želela. Čekaj, da rezimiramo samo. Samo da rezimiramo jednu stvar. Da li je moguće da nikada nisi dobila ni jedan pozitivan komentar od Bosanca? Boga mi, moram dobro da razmislim. Ako je bilo jednom. Dosta ću. Ajde, Bosanac, evo, imaš dodatni... Daćemo ti... Evo moje vreme mu daj, molim. Koliko si rekao, Mili? 7 sekundi. 8 ću ti sekundi daj. Ali ko kaže da će biti... 3-4 sat. Nosti po... Haljina predivna, lijepo ti stoji. Struk, prelijep, cipelice, sandalice, prelijep. Sva si prelepa, sve će to otići. Dođe džavola kod Mili ako se javiš. Hvala vam puno. Daj mu još 3 sekundi. Još 3 sekunde. Ma najde, pusti čovjek. E, a da vidim za 3 sekunde šta možda kažeš. Sad. Jedino možeš proći ako drugaricu daš Popoviću da im bude mentor.
Ako ja kad bio, bio mentor... To je lepa ideja. Pa vidi, ja kad bio bio mentor, on bi došao do finala, tu nema uopšte pa diskusije. Pa ti, ti bi Međa da mogo pa, nauči da hoda pa pošnice. Pa kad ti sve odlučuješ. Može, Mara. A, devojke, super ste se sredile, scenski, sve u redu, ali nemate pojma. Tako je, Marija, bravo. Znači, pojma nemate. To nije tačno. Ali, to nije kandidatkinja broj 2 je u prethodnom krugu bila daleko bolja. Nešto sada ne znam šta ti se dogodilo. Ja ne znam, Maro, od tebi od kada je izašla nova, nove pesme, ti si totalno kandidatkinja pobudala. Kandidatkinja broj 1, mlada, moraš ti da vežbaš lutko ovo još, pa se vrati, pa probaj opet. Ovo nije bilo dobro, praštajte, cure. Šta praštajte, ova bila u prvoj bez greške. To je jedino valjalo. E, da, to je valjalo, samo to. Broj dva, to. I to je pesma koju je radio Bosanac, Vesni Zmijanac, na onom albumu koji je bio... Dođi što pre. Dođi što mora pre. Se vežba, mora. A nije baš tako kako je Mara rekla. Nemate... Nije, nije, ona se greši. Nešto je se zamerila očima ova, ja ne znam Molim? Zašto. Ne, Mara kad vidi dobre ribe, vidi, onda ide... Reže kao kupus sitan. To nije tačno i to je glupo što govoriš, što nema veze sa mozgom i to je nevaspitano i bezobrazno i ogroman si seljak. I nastavi, nastavi. Ogroman si seljak. Dobro, povlačim reč, dalje. Ogroman si seljak. A što povlačiš? Da ponovim. Što si rekla? Ljak se. Sjajno izgledate, nemate pojma, niste dobro pevali. Tačka, nemoj da ponavljam 100 puta. Nije tačno. A ti bi mogu da počneš da govoriš istinu. Devojke, i ti Bosanac i ogroman seljak. Evo ja ću reći. Istina. Novo ste lepe, atraktivne ste i pevali ste vrlo solidno. Solidno. Vrlo solidno. Druga je pjesma. Prvo pjesmu naj. Ja bih to tako rekao, evo neka kaže. Pa ja bih rekao sve. Mi smo komentarisali. Čekaj. Čekaj, Violeta. Čekaj, molim te, čekaj, dobro, stamo, čekaj, molim te. Dobro, čekaj da pitam ko je sad seljak ovde. Pa Mara. Pa Mara, pa Mara, bila seljak. Ej, pa ja rođen u centru Novog Sada, ona je rođena na periferiji Kragujevca. Ej, centar Šumadije, momak, centar Šumadije, momak. Ja poštujem centar Šumadije. Nemoj da te podsjećam šta je Kragujevac bio. Znaš li to u istoriji, si čitala u ulica. Jesi u centru Šumadije, ali si rođena na periferiji centra Šumadije. Centar grada Dečanska Sena. Vidi, draga publiko. Pašićeva, Pašićeva broj 3, Novi Sad. Najveći problem što je to i kod tebe i kod Mare je karakterna osobina. A ne gdje ste rođeni. Dobro, vidi. A gdje si ti rođen? Vrate, drage što ste ga smuljali od zavine tašte. Ne, čekaj. Do toga ko je seljak. Ali Mara se kultivizirala. To je, vidi, to je velika stvar. Kultivisa. A ti je ostao seljak. A ti si nekultivisa. Da li vi znate? Da li vi znate? Čekajte. 2003. godine, četvrte, Verica Šerifović prvi put dovodi u ovaj studio Mariju Šerifović. Ona je tada imala, koliko si imala 2003. godine? 16. Ranije je to bilo, ranije je to bilo. 2000. je bila, imala si jedno... Ranije, ranije, imala sam 16 godina. Ma manje, imala si 14-15 godina. E, i sada... Nemoj da kradete godine. Ne, i sada Verica kaže, Sale... Dovela sam moju Maru, ovo, ono, ja kažem, zdravo Maru, a ona, Mare, maš upit. Ej, odmah sam znala kako treba. Ali, veri mi, ja im pružu ruku, ja im pružu ruku, ona, pored moje ruke. I onda ona tamo, ali nije baš rekla maš upit, ona nije to. Možda je rekla selo, selo. Pa, samo što to nisi rekla. Pa evo sad ti kažem, ja se... Ja je čuro jedna Kragujevačka. Jak se je ovog sada. Ne, vidi, ja prvo volim sve kandidatkinje koje su dolazile iz Kragujevca, zato što su rođene u centru grada, a ti prvo nisi iz Kragujevca, ti si iz nekog sela pored Kragujevca. Dečanska 7, ajde, pali. Ajde, samo dalje, ajmo dalje. Gde se peku oni janci, oni jagnjadi? Svađajte se po kada. Gde se peku janci? Od Kragujevca kad ideš prema Kragujevca. Marija, rođena, grada Sirena, 4/14, moja omiljena zgrada mojih omiljenih 37 kvadrata, posebno mesto u mom srcu, toliko, ajmo dalje. Ali, ono što moram da ti priznam, moj grad na albumu pesma najbolje. Za sva vremena. Vidiš, vidiš, definitivno, to je da hvala. To pokazuje da možda ima nade da nisi ljaks. Da je moj deda, sveštenik, moj grad, Stevan Popović, živ,
on bi sad za tebe rekao: premudro. Jeste, ali bi za tebe rekao: Bože, ti oprosti, ovo je đavo, ovo nije moj unuk. Dobro, Violeta, izvoli da te čujem. Ajde. Istekno tu. E, čuti. Ti prekini. Ma devojke, jako lepo izgledate, ovako, znači kad vas čovjek gleda uživa, što se tiče pevački nije to baš bilo kako treba, može i bolje i toliko, hvala lepo, doviđenja, viš kako sam navežbala, bravo. Ceo vikend sam vežbala. Ti brzo, a vidi sad Bekuta, izvoli Bekuta. Osrednje pevanje, ali sam nagradila devojku broj jedan jer sam pretpostavila da će svi glasati za dvojku. Ovo, Valentina, ništa nije upereno protiv tebe, nego prosto da damo malo života i tvojoj kumi, drugarici, već kako već. Ti Popović. Hvala. Da. Ja kad bi pravio neku zabavu, ja bi njih dve zvao, verujte mi. To bi bio, vidi, to bi bio pomor. Šta? Ajde, ajde, Snežana, izvoli, ajde. Znate kako, cure, ovo što je Marija rekla, može da se kaže i na drugi način, a to je: lepe ste, talentovane ste, ali nije ovo večeras bilo dobro. Ja bih rekao: talentovane ste, lepe ste, ali ovo večeras nije bilo, je baš najbolje. Eto. Ne, bilo je vrlo dobro. Sale, nije bilo dobro. Svetlana, izvoli. I prva pesma od druge kandidatkinje nije bila dobra. Svetlana. Ali ajde. Meni je za nijansu kandidatkinja broj dva bila bolja. Inače, mnogo nestabilnosti, mnogo falša, izgledate prelepo, greške nema, to nam i treba, ali poradite jednostavno na tačnosti dok pevate, morate da pevate, od vas se to ovde traži i ostanite prelepe i to se traži. Srećno. Eko lepo. Ali ja kad bi pravio zabavu, ja bi vas prezvao nego Svetlanu. Ali ti si toliko tipsa da ti nikad zabavu nisi napravio. Da ne platiš. Ja bi pre vas zvao nego Svetlanu zato što nemam dovoljno para da nju platim jer je mnogo skupa. A i ovaj malo stipsa. Se rekla da je stipsa. Nisam ja stipsa, nego si ti mnogo skupa, devojko. Pa vidi. Ona se ne prodaje, bre. Kakve su to reči, bre? Pa zato i sedimo ovde, aman valjda. Da. Sad će i ona da kaže da je iz centra Žitorađa. Ne, ja nisam rođena u Žitorađi svakako. Ja sam rođena u Prokuplju, tamo je porodilište. Tako je. Tako je. Eto, nama nove teme. Ali sam ponosna na moju Žitorađu. Tako je. Čeka, šta ti piše u ličnoj karti? Pa ne piše Velika Britanija. Novi Sad. E, ti piše Žitorađe ili Prokuplje? Prokuplje. O, pa izvinjam se, Svetlana. Sad, veruj mi, sad sam promenio mišljenje o tebi. Verujem ti. Ovo je sada... Pa kako? Marija, šta je on jeo pre početka? Ajde, gasi se, on centru Prokuplje. Majke mi. Mili, ugasi. Ja ne gledi Žitorađe. Nemoguće je to ugasi. Poznajem Svetlanu 30 godina, majke mi. Jače, jače. Jak se, ne znaš, ali... On ovako priča kad je glavna. Ovo menja, ovo već menja. Đole, izvoli. Da, to sigurno. Popović, jesi ti rođen uopšte? Popoviću, molim te, nastavi da klop... Ne, nastavi. Ajde, nešto ti kaži kako kandidatkinja broj jedan, što se mene tiče, veze nema. Molio bih te da pred Baraš odslušaš drugu pesmu kako treba. Kandidatkinja broj dva, čekaj. Prva pesma, ok, druga ne valja, zato si dobil glas. Šta su ti zakrvarile oči toliko, Bog ti dao? Nisu. Smeo sam se ko lud, zato sam i rekao, ovaj dijalog Mara i Sale, i oboje, znači, jedite i za sljedeću subotu sve što ste jeli danas. Šta da jedu? Sve to što su jeli danas. Sve... Da. Sramota je to. Jeli, Maro? Opet, nema kraja. Zvezda Granda, ona Tijana Milentijević, Tijana M, ona iz Kragujevca, ona Kragujevca. Žena od Sultana? Da. Jeste. Da. Dobar Kragujevac. Žena od Tarzana. Kako nije dobar, si lud? Da. Najveći. Dobro, pozdravljamo sve u Kragujevcu, naravno. I se šalimo malo. Ajmo. Mislim, ja stvarno... Aj ti, idi u Kragujevac nikad, sad. Ne to, ali nikad. Ja recimo, Mari, nikad ne bi rekao da je Ljakse. Ljakse. Da. Iako možda mislim to, ali nije to. Ali ne bi nikad rekao. Dobro, sad bile su to Milica i Valentina. Očigledno dovoljno inspirativne da ovako utičete na žiri. Stop, stani. E, godine. Najvažnijeg i najpametnijeg. On nije Ljakse, on je iskerotičan. Da. Mili, ti si iz Osijeka, ili tako? Tako je. Osijeka. Kaže, iz Osijeka ili iz Osijeka?
Iz Osijeka. Iz Osijeka. Iz Osijeka. Da. Ajde. El imam, el si evo, pritisnu. Evo. E, kad je broj jedan, gledaj, ovo što ste rekli da je bilo loše, bilo je samo iz jednog razloga. Odličan scenski nastup, boja glasa i prezentnost tog glasa odlična, tako ali mašiš tonove. Znači, mnogo više koncentracije, moraš da, da ako budeš pogađao tonove, bit će odlično. Valentina, čestitam, čestitam, bravo. Eto, hvala puno. I kraće od 30 sekundi, pa još da se nadovežemo, da smo uživali u svakom slučaju. Inspirisali ste ih na sve ovo što se u međuvremenu dešavalo. Valentina, čestitamo ti i neka to bude u narednom krugu još čvršće i bolje. Hvala, devojke, mislim da ste imale ogromnu minutažu na stage-u, ali ni to nije tako slučajno. Ko zna zašto se to sve tako odigralo. Prelazimo na naredni takmičarski par da vidimo o kome se radi. Može, može i duži aplauz, jer ovaj momak prvi put dolazi i kod nas na scenu. On je Njeguš Turkić iz Šipova, pa nema ni nešto mnogo godina, mladih 22. Prema tome, vidjet ćemo kako će se on večeras naći u ulozi izazivača i zato i rekoh da mu damo ogromnu podršku. Dobroveče. Dobroveče. 2, 4, 6 su brojevi tvojih kandidata. Jedan će biti onaj pravi koga ti izabereš. Izvoli. Dva. Na poziciji dva. Lazar Živanović iz Beograda. Mislim da će ovo biti jedan itekako zanimljiv duel. Marija odlazi na svoje mesto jer je upravo ona tvoj mentor. Prema tome, izvoli, ti ćeš biti kao izazivač na jedinici, a Lazar na poziciji dva. Njegoš Turkić iz Šipova dolazi i peva Pariške kapije Harisa Džinovića. Ovde su Njegošovi drugari i drugarica Anđela, jel se sećate? Anđela Petrošić, Kotor Varoš. Jel tako? Dobro nam došla u backstage. Ajde vidimo šta je Njegoš i kako pripremio. U gradu ljubavi lako se zavoli, to su mi rekli svi kad su me pratili. Sa drugom kraj sene, kroz neko vrijeme, mislio sam da ću te preboljeti. U gradu ljubavi, kazna je biti sam, dok drugi ljube se, a meni ne da se. Jer srce prokleto, samo tebe traži, al do tebe povratna ne važi. Dao bih sve pariške kapije za onu staru ispred tvoje avlije. Ti samo javi, vratit ću se pješice odavde do tvoje ulice. Parkove i svjetla veliko Pariza, tamana je svaka ovde kao Mona Lisa. Ja sve to mijenjao bih za hiljade koraka koji vode do tvoga sokaka. On ima 22 godine, jesi mu dala neki savjet, Anđela, s obzirom si prošla ovu scenu videla? Samo opušteno. Dobro, hvala lepo. Čuli smo Njegoša, idemo sada do Beograda. Lazar Živanović nam dolazi, on ima 28 godina. I peva Možda je to ljubav Željka Joksimovića, prva pesma. Lazara prati i navija za njega tetka. Aneta, je li tako? Rođena, jeste. E, tetka je tu, mama nije mogla da dođe, mnogo posla, sledeći put ona. A sad vi da ispratite vašeg Lazara. Rekli smo 28 godina, je li tako? Jeste. Hajde da ga čujemo. Zaledi se Duna, utiša se Sava. Zamrsi se noćas, njena kosa plava. Zapali se srce, vino ga ne gasi. Ko će posle tebe dušu da mi spasi? Možda je to ljubav, možda nešto gore. Ne znaju to noći, a još manje zore. Rekao bih ime, ali ga već znaju.
nije težak put kad si ti na kraju. Još me pratiš gdje god krenem, tu si gdje god kofer spusti. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pustiš. Još me pratiš kao sena, nikoga nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se te. Dobre, dobre. Polako, polako samo. Prežive se. Idemo dalje. Vraćamo se ponovo, odlazimo do Bosne i Hercegovine. Šipovo, Njegoš Turkić, s kim si me noće svarala? Retoričko pitanje u pesmi, samo ništa lično. Nema toga. Anđela najbolje zna kako je to tamo kada gori sena, a i ovdje mnogo emocija, u sobi emocija. Samo ja nisam teo da čujem, a ceo grad već priča da si bila s njim. Tačno je od ovog drugog. Samo ja, kao da ti nešto dugujem, uvek duplo dam kad ljubav zatražiš. Živi sam sve dok svake tvoje laži, a dobro mi pokaži kolika je cena što sam tvoj. S kim si me noće svarala, lažeš da nisi, po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni, a sad si lepo slobodna pa me zameni. S kim si me noća svarala, lažeš da nisi, po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni, a sad si lepo slobodna pa me zameni. S kim si me noća svarala, lažeš da nisi, po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni, a sad si lepo slobodna pa me zameni. A sad si lepo slobodna pa me zameni. Dobro, iskustvo se stiče vremenom. Idemo dalje, prebacujemo se do Beograda. Ponovo, Lazar Živanović, Ljudi mi nežno. Aho, tetka zaigrala malo. Iz našeg vremena. Pa, tu negde. Oliver Mandić, druga pesma. Ja sam tu i nisam neko čudo. Ti si tu i bilo bi nam ludo. A ljubav je naša vrela i ne znaš šta je red. Mi hladimo letom čela i jedemo samo me. Ispijeni umoran, pred tobom sad stojim. I dok ti blistaš, ja se bojim, bojim. Ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako. Ljuljaj me nežno, ti znaš da je bolje tako. Sestra Teodora je pre 5 godina pobedila titulu na osnovu glasova žirija. Ona je moja sestra rođena. Po mami. Po mami. Dobro. Rođena. Ispijen i umoran, pred tobom sad stojim. I dok ti blistaš, ja se bojim, bojim. Ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako. Znaš da je bolje tako, ljuljaj me nežno,
znaš da je bolje tako. Hvala, hvala. Ko će to otići u Varoš? Ko će imati mentora ili osvojiti mentora? Saznaćemo uskoro. Do tog momenta, evo da iskoristimo da predstavimo. Ili predstavi se sam, izazivač. Ja sam Njegoš Turkić, imam 22 godine, dolazim iz Šipova, živim u Banja Luci, imam svoj band, grupicu, nastupam već neke 2 godine. Pa lepo. I bila mi je ogromna želja da se ostvarim u ovom takmičenju, da probam. Prvi put sam inače na sceni generalno. Generalno prvi put. I kakav ti je osjećaj bio dok si nastupao? Bilo je mnogo treme, ali uspio sam nekako da dobro. To izniveličim. Da. Dobro, bravo, lepo. Svaka čast na ovoj pričici. Značila nam je, izvoli, predstavi se i ti još jednom. Ajde. Dobro večer svima, zovem se Lazar Živanović, imam 28 godina i dolazim iz Beograda. Dobro, hvala momci. Ti si u Marijinom timu, još uvek ne vežbate, ali ona te i tekako podržala. Pa sad vidjet ćemo šta će žiri reći. Da. Naravno, idemo u backstage i Voja će da nam kaže ko je tamo. Izvoli. Da, ovde se nalaze Njegoševi drugari. Dobrodošli, momci. Poštovanje. I naša takmičarka od pre par godina, Anđela Petrošić, Kotor Varoš. Dobro večer. Ti si dobro? Da ću, ja imam tremu od njega. Ti si bila kod Marije u timu? Jesam. Da, imamo dosta iz Kotor Varoš, i Saša Žderić, i Nina Pejić, ili tako beš? Kako ti ode u ovoj sobi? Haos. Haos, dobro. I tetka Lazarova, dobro večer. Kako ste vi? Pa, izdržavam. Izđuskali smo se vi i ja na Olivera Mandića. Da isteram strahu. A što tetka, što nije došla mama ili sestra? Pa, nisu. Tetka je inače najveća podrška, zaista moram javno da se zahvalim. I u Zvezdama Granda i u životu. Bravo za tetku. Mama radi, nažalost nije mogla da dođe, a i Teodora me je ispavila, permutovala neke datume, tako da nije nažalost mogla da dođe, tako da malo me... To je razočaralo, ali dobro, Bože moj, bit će valjda prilike. Slušaj, Lazare, da ti kažem jednu stvar. Kad dođeš kući, ti kaži, ne, prvo da glasaju, čekaj, pa ću ti onda reći. 3, 4, sad! 2, 4, 5, 2. Đorđe, još i ti. 5, 2 za Lazara. Dobro, znači ne menja se mnogo situacija. Čestitamo, ti ostaješ kod Marije. I 2 glasa podrške za izazivača, što uopšte nije malo, s obzirom da ti ovo prvi put u životu da staneš na binu. Bravo. Kad se budeš čuo sa sestrom, onda kaži, Teodora, rekao je Saša Popović da dođeš jednom kod mene u podršku, da te, kao podrška, da te vide ljudi i da se sete ko si ti, razumeš? Jer ti si sad veća zvezda od nje. Sad će ona malo da se šlepa uz mene. Šalim se, ja mnogo volim Teodoru, da, i super je bila. Idemo ovako, prvo, sada Snežana Đurišić. Izvoli, Snežana. Podržala sam Njegoša jer je početnik, jer sam videla da ima mnogo treme, dopala mi se ta boja glasa, ali moram priznati da je Lazar bio dominantniji večeras. Hvala, hvala. Dobro, Violeta. U svakom slučaju je kandidat broj 2, ili te Lazar, bio dominantniji i iskusniji na ovoj sceni. Međutim, osveženje i za Njegoša. Njegoše, ovdje smo komentarisali u žiriju, nekima se jako dopada tvoja boja glasa, a meni je malo čudna. To što je čudna može da bude i dobar znak da budeš prepoznatljiv. Mislim da ti možeš dosta da napraviš u ovom takmičenju, samo ti treba malo sigurnosti i da radiš uz mentora. A Lazare, samo ti jesi na bini živ, ali mnogo se stegrot, malo se opusti, malo opustite da izgine. Malo opustite dizgine, to ti je rekla Violeta. E, tako, mislim, hvala, pošto se nije čulo. Tako je. Pa evo, krenut ću od Njegoša. Dobar si, Njegoša, mislim, imalo je dosta problema s tremom i tako dalje, ali uz neko tu nastupanje, malo duže, ti bi se lepo opustio i uz dobrog mentora, naravno. Lazare, pa tetka je druga majka, eto, ako mislim, ja gledam tvoju tetku kako te podržava. Majka je poslala tetku, majka nije mogla da dođe. Da, dobro. Tetka, majka, majka, tetka, idemo mi do Svetlane. Pa, što se Njegoša tiče, meni sam jako sreća. Ja bih voljela, ako prođeš u baražu, na primjer, da dođeš kod mene u tim i da probam nešto da napravim sa tobom. Mislim da ima tu dosta materijala i da to može da zvuči super. Bravo. Što se tiče Lazara, Lazare, profesionalno, fenomenalno izgledaš, lepo se ponašaš na sceni, dala sam ti prednost. Dobro. Hvala. Da čujemo Bosanca.
Pa ja bih krenuo od Njegoša. Gdje si Njegoše, viđaš li Baju bogati tamo onog? Slabo, slabo, dolazi u naš kraj. A on se sad pogospodio i on misli da je rođen u Novom Sadu, a nije, koji Popović. Ali nema veze. Vrlo lijepo si to objasnio da te trema trese. Kad te trema trese, kandidati kolega do tebe odmah kaže dobro je, trese ga, trema, ode. Prema tome tremu zaboravi. Dobra boja glasa, dobar izraz, sa dosta falša. Ali, drugi kandidat je vrlo dobro izveo našto drugu pjesmu. Znači, nikakav nisi autoritet. Nisi mi dao. Drugu pjesmu si izveo skoro kao jedan najnoviji snimak. Šta radi ovaj čovjek? Čekaj! Ajde sa seljakom ne razgovaram. Kod mene u ličnoj karti piše Centar Sarajevo. A gdje tebi piše? Maršala Tita 25. Centar je bolnica tamo. Gdje si rođen? Sarajevo Centar. Koje ulice? Hoćeš li... Odmah pored Kragujevca. Gdje sam odrastao? 10. Hercegovačke brigade broj 46. Pa čekaj bre. Do koje? Do treće godine. U ličnoj karti mora da stoji... Vidi opet ovaj. Ja imam u ličnoj karti mora da stoji. Piše Sarajevo centar. Piše Sarajevo centar. Piše u ličnoj karti. Sarajevo centar piše. Pa čekaj, jel postoji ulica koja se zove centar? Postoji opština koja je centar. Tako, u Sarajevo. A nisi na baš čarši rođen. Baš skoro tu. A čekaj, samo polako. Ovo me interesuje, izvinjam se. Pogledaj svoju ličnu kartu, pa da vidim da li ću razgovarati s tobom i sa Marijom. Ali meni Marija je rođena u Šumadiji, a ti... Novi Sad, Trg Toze Markovića, broj 3. Mora da ti stoji Sarajevo i ulica. Pa i si rođena, pa Crni Popoviću, ti nisi rođeni u bolnici kad si rođen, nisu ni bila porodilišta. Aj, meku kuće si ti rođen. Ti maturi, pričaš. Pa dobro. Jel ti stoji u ličnoj karti ulica i broj? Jel ti stoji ulica i broj? Ali ja sam pogledala, piše Sarajevo centar. Isto i ja vidim. Pa gdje je rođen na ulici? Centar. Ja sam rođen. Centar za... Ja, kod mene... Šta piše, Marija, kod tebe, gdje si ti rođena? Nemam ličnu... Kragujevac. Kragujevac? Da, adresa... Pa to može biti od Aranđelovca do Kraljeva. Grada Sirena. Centar grada. Gdje si ti rođen, Popović? Čekaj, piše ti ulica i broj. Da. Pa kod njega piše centar. Pa upravo si. Rođen negde na ulici. Gde si rođen? Centar za problematične osobe. Ja sam rođen u Sarajevo, piše Bosna i Hercegovina, hvala Bogu, Sarajevo centar. Molim lijepo. Kralj! Kralj, nema adresu. Kralj! Šta nemam adresu? Nemaš niti adresu svojoj. Ti možeš imati adresu gdje sad živiš. Tako je. I nemojte da dovodite u zabludu narod, narodnosti i republike bivše Jugoslavije u pitanje. Pa što ti u ličnoj karti onda ne stoji adresa gdje sad živiš? Jer ti sad živiš u Sarajevu centru. Stoji Popoviću samo na prvoj strani, a na drugoj gdje si rođen. Daj da vidimo gdje si ti rođen. Ja nemam, ja bi sad izvadila. Nemaš, Mario, možda ni ličnu kartu, to je najveći problem. Imam u novčaniku u kolima. Imam pasoš, ali nemam ličnu. To je to. Prema tome, dvojica seljačina... Seljačine! Isključi ga. Mili, izvoli. Ne mogu poslije ove seljačke priče da komentariš. Seljačke priče? Da. Oj, isključite seljak, on je seljak, čovje, seljak. Kandidat broj 1, odlična boja, ali te je trema do te mere unakazila da tebi drhti glas dok si se predstavljao. Ja sam ti dao glas zato što sam hteo da kaznim tebe, kandidat broj 2. Sve što su tvoje mane i falinke ti si pokazao u prvoj pesmi koju si pevao. Da. Molim te, uozbilji se. Ovo je jako loš nastup bio, zato sam te kaznio. Maro, izvoli. Kandidat broj 2, moj kandidat, je večeras bio odličan. Ja više ništa ne bih rekla. Idemo dalje. Kandidatu broj 1 želim svu sreću. Hvala. Dobro. Idemo i mi dalje, onda slažemo se sa ovim. Sve nam je jasno. Baraš, prošao si. Zašto me primljeno? Oslobodite ta mesta, jer sada treba da ušetaju neke lepe dame umjesto vas. Slažete se? Slažemo se, hvala se. Ajde, dopustimo im to.
peti takmičarski par. Vidimo prelepu devojku koja nam ulazi u studio i reći ćemo vam da je to Ana Đokić iz Beograda. Dobroveče svima. Dobroveče, Ana, samo 18 godina, nešto večeras, tako grupa devojaka izuzetno mlade, verujemo, i talentovane, i da ste zbog toga večeras ovde sa nama. Preostali brojevi su 3 i 7. Izvoli. Hvala. Broj 7, Marija Ćirić iz Zaječara, takođe 18 godina. Evo, ponavlja se situacija iz večerašnje emisije da imamo devojke sličnih godina. Izvolite, pozdravite se. Sjajna slika i sa sjajnom slikom započinjemo duel. Ti si na poziciji izazivača. Izvoli. Što se tiče mentora, Violeta. Ana Đokić iz Beograda, ima 18 godina, ima majku, ima drugaricu. Ste dobro? Dobro. Evo, tu ćemo uskoro videti je ovde na ekranu kako ona peva, kako žiri reaguje. Tako lako se zove prva pesma Dželana Lončarevića. Da li je to baš lako? Još jedna vrata noća zatvaram i odlazim ko sitan novac, uspomene ću da poklonim nekom, treba će nekom ko volit će te kao ja, neće niko nikada. Nije loša, fino, lepo, otmeno. Još jednu pobjedu upisat ćeš u dnevnik svoj, ja svoje poraze nosit ću sa osmijehom. Ti ne postojiš, tebe sam smislio ja zauvijek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako ostavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim, nikad neću biti jak. Ja tako lako prostim, ko da nemam ništa s tim, kao nekog ludog stranca. Borba, scena, izazov. Ja tako lako prostim, ko da nemam ništa s tim, kao nekog ludog stranca, samog sebe prevarim. Dobro, slušno se kaže. Prvo iskustvo, idemo iz Beograda, prebacujemo se do Zaječara. Ovde je Marina... Mama. Da. Gde smo je upoznali, videli. Marija je prošla, što se kaže već... Jednom. Da. I sada želi sreću drugima. Baš tako, a i sebi. I sebi. Lepo brena, slatki greh. Ona je parnjakinja sa Anom. Ana 18, Marija 18. Ajde, čujemo. Kad nemamo jedina,
to je njena prva pesma. Ponovo iz Zaječara dolazimo do Beograda. Luče. Verovatno mamino Luče, zašto ne bi bilo. Ona ide u srednju školu. Srednju. Vodi da peva. Obožavam. Hajde, čujemo. Milona Vučić. Ti, Luče, nisi samo moj. Nema sumnje s njom, si sigurno. Slučajno ili namjerno. Ni, ona neće znati kod da ti veže ruke, lover boy. Ključ je uvek samo tvoj. Nisam ti Luče ja od juče. Hej, ne, svake noći me budi. Stvarno ću da poludim. Kaži joj to ne. Očigledno se vidi. Okreni se i idi. Nađi se s njom. Sam te vidjela, vidjela ne. Priješ da bi se vidjela. Neću da padam na koljena sad. Vidim koga sam voljela. Nisam ti Luče ja od juče. Hej, ne, svake noći me budi. Stvarno ću da poludim. Kaži joj to ne. Očigledno se vidi. Okreni se i idi. Nađi se s njom. Sam te vidjela, vidjela ve. Svidjela, neću da padam na koljena sad. Vidim koga sam voljela. Nisam ti Luče ja od juče. Hej! Hvala Ana, idemo ponovo iz Beograda za Zaječar. Marija Ćirić, pesma Aleksandar Prijević. Dam, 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 dam. Ma nemoj meni priče ove, siste u ponoć kazanove, a sutra niko da pozove. Nemoj da nudiš to što nećeš moći, nemoj da lažiš me u oči, iako si krenuo preko oči. Si muško da ti treba samo jedno logično. Bićeš najveći gospodin dok se lomim logično. Tebi je logično, a meni toksično. Lepi moj viši broj, grešim cifre namerno. A ti misliš što je to, već da sidiš sa jedno. A ja znam da ću skući ideš sam. Idem tvoju igru, igram tvoja jedina je vida da ti. Što je to, već da svidiš sa jedno. A ja znam, noćas kući ideš sam. I do tvoju igru igram, tvoja jedina je bitna da ti sam. Mlade, atraktivne, perspektivne, hajde da vas čujemo, devojke, pre nego što žiri glasa. Izvoli. Dobro večer svima. Ja sam Ana Đokić, dolazim iz Beograda, imam 18 godina. Lepo, ti si bila dakle na poziciji izazivača, dok je izabran kandidat u Violetinom timu. Predstavi nam se i ti. Ja sam Marija Ćirić, imam 18 godina i dolazim iz Zaječara. Hvala, devojke, devojčice. Da li ćemo do backstage-a pre nego što žiri donese odluku? Dobro, ja sam Saša Popović, imam 118 godina i ovo sam izgledao. Idemo u backstage, ajmo. Zdravo, ja sam Voja, imam 9 godina. To je 10 godina u Zvezdama Granda, ovde je Anina mama, je li tako? Da. Dobro, jeste dobro? Odlično. Znate gde ste? Znam. U sobi emocija i sobi pokazali emocija. Ste. Ti si joj? Drugarica. Drugarica. I Marina. Mama. Dobrodošli. Hvala, bolje vas naš. Dobro večer, želimo naravno svima u backstage-u. A sad ćemo da pređemo na glasanje. 3, 4 sata.
Ana 4-3. To je devojka koja je bila na poziciji 1 u ulozi izazivača. Dakle, blaga prednost, ali svakako je prednost. Čestitamo na tome. Hvala puno, srca svima. Saša je na potezu. Lovac na potezu. Saša Pobić. Ovde je sada diskusija između mene i gospođe što prodaje stanove. Da. Izvini za ono pre par emisija što sam rekao za tebe, ali prodaješ, svaka ti čast. Tako te volim, vidiš, to je najbolji direktor, vidite kako je dobro. Ali ovde vodimo jednu ozbiljnu diskusiju, dobro? Dobro, ovde ćemo... Prvo ću žiri da čujem, pa ću onda i ja da donesem odluku. Ajde prvo da čujem, Svetlana, izvoli. Pa što se kandidatkinje broj 1 tiče, ja mislim da je to ona odličan materijal, ima zvonku, čistu, kristalnu boju glasa. Ti si amaterana, jel? Da. Nikad nisi pevala? Pa nisam. Nisi? Aha, pa rekla bih da si amater, ali mislim da od tebe može dobar mentor da te izoblikuje, da usmeri taj tvoj glas na pravi put. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, nijanse su tu u pitanju. Oba imate po 18 godina, mlade ste, prelepe, prezgodne, talentovane, ali moramo za jednu da se odlučimo, ja sam njoj dala prednost. Hvala puno. Hvala puno. Mili? Pa ne znam, meni je bilo slabo i jedna i druga, ali ajde, dao sam kandidatu broj 2. Mislim da treba nekako bolje se spremiti za ovo takmičenje i sa energijom i sa načinom razmišljanja. Jednostavno, prelepe ste obe, mlade, imate u sebi toliko energije. Imam osjećaj da ste kao izašle sa svojih 5%, a to je jako malo. Znači, pevač kad izlazi, mora da izlazi od 85% do 100%. Dobro, da čujem šta kaže Ana Bekuta. 100%. Što se tiče Ane Đokić, školski je to amaterski, ali jako lepo to može da zazvuči, jer se to čuje. Naše iskusno uho to čuje. Što se Marije tiče, Marija, pa mogli ste malo više da date energije, ovo sad pričam i o jednoj i o drugoj, ali opet razmišljam sa 17-18 godina, ne može to tako, mora da postoji iskustvo. I u tim nastupima. Dakle, vi ste na dobrom... Dobro, Snežana. Pa, gotovo isto mislim kao i kolege. Dala sam prednost kandidatkinji broj 1, ali mi je nekako svežija bila večeras i stabilnija, stamenija. Ti si mi delovala kao da te mrzi što si ovde, da si se nešto... O kome pričaš, o? O kandidatkinji broj 1, je li se nešto desilo? Jedan ili dva? Dvojci. Ne, nego sam prehlađena malo, pa mi je malo teško. A to je, pa deluš onako uspavano, pa reko šta li sad? Iste ste, ali eto, prednost kandidatkinji broj 1. Izvoli. Hvala puno. Devojka sa luster haljinom, kandidatkinja broj 2. Da, čuje se da nešto nije u redu. Čuje se, ovo nisi ti, u odnosu na prošli put kad smo te gledali definitivno. Devojka broj 1, pitanje je, jel se ti baviš na neki način muzikom za sebe? Idem na časove pevanja. E, bre, dosta. Ja vidim da je nešto tu meni interesantno. Devojka sa čardaš nogama je dobila moj glas zato što je sveža, nauči malo više da se smeješ na stejdžu, manje straha. Hvala puno. Dobro, i na kraju da čujemo gospodina Dragana Stojkovića. Ja bih odmah krenuo od gospodina 118-godišnjaka koji, da li je moguće da on dovede amatera u takmičenja i mi trebamo da ocjenjujemo curicu koja nikad nije pjevala. Da li si ti tu u pravu ili nisam, nisi, očito godine čine svoje. Prvi kandidat, sine, idi kući i vježbaj. Drugi kandidat, niđe veze, ali se moralo glasati. A što ovaj Čiča podvaljuje nama i Ljakse, seljak koji ne zna niđe je rođen, ti vidite, djeco, šta ćete s njim? Isključite ga. Ja sam rekao. Evo ovako. Marija, si ti pričala? Samo da kažem ovo pre što... On je ostavio poslasticu svoju seljankuru za seljanku. Lako. Marija kao poslednja može da priča, naravno, koliko hoće.
Zato što ona... Ja mislim da... Čekaj. Prvo, Marija je izdala album. Baš ovdje da... Tibo, sam nas dugo nisi radio nikakve pesme ni aranžmane. Drugo, Marija kreće iz Zagreba 8. marta sa velikom svojom turnejom. A ne, ja sam u Cvetu mladosti. I naravno da ima prava da priča ne 30, nego 35 sekundi. Sreća, pa ne... Replika, samo kratka. A što se tiče... Čekaj samo za repliku. Što se tiče Ane Đokić. Ana je bila ovde na audiciji u ovom studiju, je li tako, Ana? Yes. I napravila haos. Niti ja znam da li je ona amater, da li nije amater i tako dalje. Ona je na audiciji bila jako dobra i zaslužila je da uđe u ovo takmičenje. A ti, matori prdavac jedan, što pričaš o meni, razumeš, brkato čudo jedno, razumeš, to je... A u stvari, ako pričamo ko je seljak, ako sad već moram da kažem ko je seljak... Gukni, golube! O kini! Pustite Bosanca, vrati ga nazad. Toliko se opširam da više ne znam ni šta sam htio, ali, reći ću jednu stvar. Izrezat ćemo to. Znati, kažem, znaš kako baš me briga za crvelu u boju? A dobro, sve si rekao. Ništa ja ne znam o čemu. Ali ti nisi fair. Zašto? Zato što si nehuman, zato što ne porazgovaraš sa svojim odabranim kandidatima koji su se dopali ili imaš ih u vidu, pa kažeš šta ti, sine, radiš, ideš li u školu, čime se bavi? Šta ja ima da je pitam, da li ide u školu, pa evo, vidiš sad dođe dijete u neprijatnu situaciju. Pa dede je dobilo 4 jedinice, 4 glasa i ona je po vama prošla dalje. Ne po nama. Svako od nas ima svoj glas. Dobro, ali vi kao sedmočlani žiri dali ste 4-3 za nju. Prema tome... Polako pričaj, polako da lepo kažeš. Lepo reci, aj spočeti. Molim vas, isključite Bosanca. Aj sad pričaj. Maru, izvoli. Seljačinu. Seljanko. Toliko. Hvala puno. Sve je rečeno, nemam šta sada dalje da trubim. Sve što je žiri rekao, zaista ima smisla. Podjednako grešaka i levo i desno, vježbajte. Dobro. Pitanje za svakog člana žirija. Ana, da li da izjednačim ili da pustim jedinicu? Izjednači. Pa ja bi taj krompir stavila Violetici. Dobro. Šta kaže Đole? Apsolutno Violeti dati da odluči. Snežana? Izjednači. Ceco? Pa ja moram da branim svoj stav za jedinicu, a Violeta neka odluči. Tako je. Za jedinicu, dobro. Šta kaže Boske? Ja menjam stav za jedinicu. Ej, ljudi, koliko se ljaka ovde. Ne možete da izbriš kompacija. To je, vidi, pa to sam... Vidi kako si srećan, nisi usamljen. Vidi, ja priznajem da sam ljakse i šta sam? Jesi, brate. Da, ja se ponosim time. Pa nije to problem nikakav. To je najmanji problem. Ajde, Saša. Marija, za koga ti glasaš? Ja isto za Keca. Za Keca. Mili. Mili, ti. Ja... Izjednači. Za Keca, odnosno za dvojku. Ajmo, Sale, vreme. Pa daj, dvojka. Pa ajde, izjednači, pa neka Viki bira, šta? Što da izjednačim? Pa što ne bi izjednačio? Pa jednom ajde stisni onu stvar. Pa čekaj, polako. Sad sa Svetlanom pričam, a ti čuti. Stisni ga, ajde. Ajde, Kec, ajde. Ljanka se. Ajde, Ljanka se. Ajde. Šta im je danas tim seljak? Čekaj, Svetlana. Molim. Malo pre sam te pitao i ti si rekla ovako. Ja branim moj stav, jedinica. Jedinica, ali... Volela bih da Viki ipak odluči, jer ona treba da izabere koga će u svoj tim, a ne mi. S kim hoće da radi. Treba ona da radi sa njima, a ne mi. A ne mi. Umrećemo od osade. Daj, završite, brate. Ja sam promenio stav. Ja sam promenio stav. Ajmo, Sale. Ajde. Izjednačio je Saša Zvanić. E, sad me baš interesuje šta će Violeta kaže. Šokirani smo. Ajde. Kad mi sad... Ajde, Viki, ajde. Vreme. Kako je zacvilela? Probuku. Što? Dobro. Što da isključi? Pa da bi ja uključila šta hoću. A, dobro. Ajde. 13, 12, 11, 10. Marija Ćirić ostaje u timu Violete. Dakle, to je bila njena odluka. Hvala.
Prema tome, radujemo sve što će to tako biti, jer ćete verovatno biti još na boljem putu iz kruga u kruga. Tek od momenta kada budete vežbali, bit ćete verovatno još bolje. Ana, tako blizu, a ispostavilo se da odlaziš u baraž, ali sa ogromnom šansom da ostaneš u ovom takmičenju. Hvala puno svima. Nadam se da niste razočarane, morala je jedna u ovom trenutku, ali kao što rekoh, još jedna šansa je tu. Uživali smo, evo, da li vi možda imate nešto da dodate? Nije bilo tako lako da donesu odluku. Ana, je li imaš možda nešto da kažeš? Ne, samo da se zahvalim svima i da čestitam svoj protivnici. Hvala, lepo. Puno čestam ja tebi. I želim da se zahvalim mom butiku koji je me obukao večeras, to je butik Venera, Zaječar. Hvala vam. Biće vam mnogo lakše kada budete sledeći put došli na binu. Prema tome, uživajte do tada i vežbajte kao što su rekli. Hvala. Hvala. To je to. Aplauz da ispratimo devojke, ali možete slobodno da nastavite sa aplauzom jer ćemo ugostiti jednog momka. Ugostit ćemo izazivača koji dolazi iz Živinica, iz Bosne i Hercegovine. On je Inel Nukić, 17 godina. Moramo da budemo obazrivi prema njihovim mladim godinama, a večeras izgleda takva grupa kandidata. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Brojevi koji sijaju su 4 i 6. Jedan će biti tvoj. Izvoli. Četvorka, a pod rednim brojem 4 izlazi jedna ždaja, Miki Sekulovski iz Velesa, Makedonija, Cecin predstavnik u ovom duelu. Prema tome, u narednih par sekundi svako neka zauzme svoje pozicije i idemo. 3, 2, 1, duel može da počne. Inel Nukić nam dolazi iz Živinica, Bosne i Hercegovina, a ima dečko 17 godina samo. Još nije punoletan. Još nije. Srednja škola, jel? Jeste. Tata, mama i rođaka. Dobrodošli. Šadrvani. Prva pesma koju je ovaj mladić iz Živinica pripremio. Voli očigledno narodnu muziku. Oh. Šaban Šaulić. Prva pesma. Nije do sada nastupao? Nije, to ne. Ovo je sad onako, se kaže, premijerno. Prvi put. Ajde da vidimo kako će se snaći. Kad mislim o tebi, puna mi je čaša, dotukla me trezno, tužna priča naša. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Ne proklinjem tebe, si mi draga, napusti nas ljubav, nestade bez traga. Neću da ti priznam, ti mi srce rani, iz bašte me tvoje zovu Šadrvani. Otvorit ćeš prozor sam i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al me biti neće. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš fenjer, al me biti neće. Hvala Inele i Živinica, odlazimo za Makedoniju, za Veles. Nakon svih ovih godina, Bijelo dugme, prva pesma. Ovde je Mikijev drugar. Kako ste? Dobro, super. Miki ima 36 godina, dolazi nam iz Velesa. On je u timu kod Cece Ražnatović i peva Bijelo dugme. Tebi je lako, jer ti ma edi, bre, imaš mene. Ma ovo je lud. A šta sam za to dobio? Na kraju ćeš me ostaviti. Eto Bible zavidi. Ponekad ljubav
možda vrijedi bola moja i tvoja više ne. Jer ti si samo dragu pjesku, gorka brazda koja nesta na. Danas otvaram oči nakon svih ovih godina, niti ja voljek tebe ne. Samo stara navika je. Hvala, blagodara Miki. Hvala i drugaru. Vraćamo se iz Velesa, iz Makedonije, ponovo odlazimo za živinice u Bosni i Hercegovini. Tata, mama, rođaka, napeti, ne priča im se, gledaju u svog Inela. I sada Inel malo ide u brži fazu. Šerif Konjić, zbog tebe sam vino pio. Ne pomaže staro vino, oči tužne same plaču, ne žali me, izdržat ću. Ne žali me, izdržat ću. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Ide u srednju školu, u Živinicama, tako? Jasno. Koju školu ide? Za Orivač. Ozbiljno? A voli baš da peva? To. To moja želja. Jasno. Dobro, vidim da vi imate ovde strah i tremu. Pa ima tremu. Pa vidi se, mlad je. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Hvala Inele, hvala. Ponovo idemo za Makedoniju, ponovo za Veles. Slušamo pesmu Alfa Romeo GTA, Dado Topić. Da, to je nešto što on voli. Rock and roll. Iskočio, ha? On to osjeća. Vidi, Đorđa, ko kad je bio klinac pa kad je skakao, a? Dosta kao mali, vozio kolica, rešio sam da ću kad odrastem kupit jedan auto. Prva žena, kupit ću si Alfu, Alfa Romeo GTA. Još i sad ti maštam, kako vozim Alfu, i da vozim onaj ludi reli u Monte Carlo s mojom Alfom GTA. GTA, GTA je auto koji sam kupio, jo. Ja. I sad se vozim s njim za GTA. Od malih nogu voli rock and roll. Nastupi peva. Šta je čekao? Ja sam pitao prošli put. Nije kvinac, ima godina, a? Da, konobar bil
On služi i peva? Anja, da. Svega svakam se bavi. A gdje radi kao konobar? U Velosu ili? A, momentalno ne. Momentalno ne? Momentalno. A radio gdje u Velosu? Tako je... Momentalno ništa, isključivo samo. Samo ovo, a? A pre je radio? Pre. Kada je bilo bakš? A ne, ne znam. Još i sad ti maštam kako vozim Alfu i da vozim onaj ludi reli u Monte Carlo s mojom Alfom GTA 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 oh. E, da je ovo moglo da potravljem, bilo bi još bolje. Miki, šta ti radiš s ove strane studija? Da te pitam ja. Šta ti radiš s ove strane studija? Trošim kalorije. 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 Potrošio si i sagoreo na najbolji mogući način. Pozdravite Mikija iz Velesa, dame i gospodo. Miki Sekulovski. Idemo i na izazivača. Inel Nukić iz Živinica sa samo 17 godina večeras naleteo na iskusnog Mikija, ali video si Inele, sam si izvukao taj broj, tako se pogodilo. Pomislim. Što da se radi? Dobar, dobar, Inel, pustite vi to. Idemo u backstage? Da. E, ovdje smo backstage, ovdje je Inelova mama. Dobrodošli. Kako ste vi? Jeste dobro? Super. Malo stegnuti. Tata. Dobro, odlično. Rođaka, doreče. I vi ste drugar Mikijev. Miki je bio konobar. Da. Služio. Pa da. Sad samo peva. Da. Svaka čast. Dobro. Vidim, ja ću mi služiti njega. Izvinjam se. Izvinjam se. Da, idemo, glasamo. 3-4 sad. Pa dobro, ipak 6-1 za Mikija, jer je Snežana želela naravno da podrži jedinicu. To je lepo. Miki, čestitam. Ostaješ u Cecinom timu. I nastavi danas ovako... Uveseljavaš i subote u subotu. Ovo je zaista bilo spektakularno. Dobro, Boske, izvoli. Broj 1, izvinjavam se Sanji, ali nije on naleteo, on je izazvao i mi Bosanci se ne plašimo nikoga. Prema tome, bravo momče, dobro si pjevao za tvoji 17 godinica i verovatno si i ti amater, tako da, Popoviću, čuješ li? Tako da si vrlo dobar bio. Što se tiče drugog kandidata, vrlo dobro, vrlo dobro. Ne znam moj prijatelj Dado šta bi rekao na izvođenje ove druge pjesme, ali vjerujem da je bilo dobro. Kontaktirat ću ga i provjerit ću. Hvala. Pozdravljam Dadu Topića. Dobro. Ja pozdravljam Snežanu Đurišić, koja će sad hvala, nešto kaže. Hvala, također, pozdravljam. Ja sam podržala ovog dečaka koji je baš onako lepo pevao i vidi se da je amater i da je radio, da se trudio, da je vežbao, ali svakako je ovo splet nesretnih okolnosti što ti je baš dvojka bila konkurencija večeras, a ti si samo za aplauz. Svaka čast. Dobro. Maro. Kandidat broj 1, lepo, hrabro, korektno, sasvim, srećno u baražu. Kandidat broj 2, ja ne znam da li će se Miki neko sa mnom složiti, ali nisam neka osoba da me nešto sada to ludo interesuje. Ovde je bilo par rock'n'roll izvođača koji su ostavili neki trag. Ne znam, Isak, Hanad, Josifovski i tako dalje. Ti si do sada, kada je ta muzika u pitanju, daleko najbolje. Srećno. Bravo, Maro. To je ogroman teret. To je ogroman teret. Ne sumnjam da ćeš lako izaći na kraj sa tim, pogotovo to što je prvi krug, a treba da se pojavljuješ još bog zna koliko. Ne, njemu je ovo treći krug. Pa ne, mislim, ok, zvanično, mi kada snimamo ovu emisiju još se nalazimo u toj fazi. Još da se tako da, uglavnom, good luck. Bravo. Dobro. Hvala puno. Ajde, Đalo. Hoću da čestitam na kratko Mariji nov album. Izvrsna rabota, bravo, Marija, svaka čast. Pozdrav za Makedoniju, hvala, bravo, Miki. Bravo, bravo. Joli. Kandidat broj 1, nerealan duel. Nerealan duel u smislu da si ti čovek koji stvarno, koliko ja tu materiju poznajem, to radi kako treba. Ti sad mi seci kad god hoćeš.
I moram da izađem da poljubim Makedonca. Nikad niko nije se usudio da otpeva Topića i ovu pesmu koju si ti odabrao. Hvala ti na tome, ja sam uživao do neba. Do neba. Hvala ti do neba za ovu pesmu. Eto, to je to. Vidjet ćeš svakako u snimku koliko je to Đole uživao dok si ti izvodio posebno ovu drugu pesmu. Ja, Đole, da sam na tvojom mestu, ja bih došao i poljubio Cecu kao njegovog mentora, a ne njega. Možemo to da uradimo, evo idemo. Ne, ne, čekaj mi. Pa čekaj ti. Čekaj ti. Čekaj ti. Pa što mene, bre? Čovek pevao, ne ja. Zato što pa da mu pokloniš Mikija. Ukritski biser. Ne, ne, kakav biser, nego korpu bisera. Ne čuje to, gledalci ne čuju, zato što je isključen, mislim, da. Dovoljno... Rekao je da sam dobila bisere, da. Ja kažem korpu bisera. Evo neko ko stalno dobija ovaj panik od mene, to je Ana Bekuta, izvoli. Da ste vi gledali Đorđa, koliko je on... S radošću slušao. Što misliš da ga živao je? Uživao je. Umro sam od sreća. Ovde se sve treslo i ja sam se krstila i levom i desnom i pomislila sam da nisi normalan, Đole. Šta ti je? Realno ne. Nisi daleko. Ovo je samo jedan takmičar kog ćemo tek videti kako će i šta će se dešavati. Dečko, da ima zlatno dugme, ja bi te odmah šutnuo u finalu. Odličan si, odličan si. Neću da, mislim, da umanjujem tvoju vrednost, ali meni je ovde Đorđe bio mnogo čudan. Što se tebe, momak broj jedan, tiče, Inele, izašao si hrabro, borio se, ima mnogo lepih momaka. Dobro, da čujem šta kaže Violeta. Ne znam zašto ti, Ana, bio čudan. Nemoj da mi meriš još to vreme, zato što ja sad pitam Anu. Što ti je bio čudan? Nikako da razumem u kom smislu ti je bio čudan. Zato što skače kao nenormalan. Pa on je čovek umetnik, pa kad ga pogodi nešto tako, onda reaguje, raduje se. Ali oni su ipak takmičari, mi treba da sedimo ovde mrtvi, ozbiljni, da ih posmatramo. Pa mi sedimo zbog njih i treba da se radimo zbog njih. Kako da budem ozbiljan kad neko tako dobro sašiva svoju priču? Ne mogu da budem ozbiljan. Pa nije on Schneider, on je pevač. Ma to se tako kaže. Sašio si ga, bajo. Nikad nisam čula za to ime. Mnogo ti je lepo ime. Dobar si narodnjak. Malo ti je bio peh što si večeras bio sa Mikijem, ali mislim da ćeš naći sebe. Pa čekaj, stani, nisam. Rekla sam ti da mi malo pre ne računaš vreme. Pa kako tebi da ne računam? Tvoje vreme se računa tek od Inele. Da li se Ana Bekuta nekad ljuti? Da li se Snežana Đurišić, koja se uvek ljuti, se ljuti? Ma čekaj, ne interesuje mene što se Ana i Snežana ne ljute. Mene interesuje... Nikad se ne ljuti. Ja sam ti rekla da mi meriš vreme... Da li se Ceca nekad ljuti? Ne ljuti. Rekla sam ti da mi meriš vreme od kad sam rekla Inel. Od tad nije prošlo ni 10 sekundi. Ja sam ti... Ne može, ne važno. Zaustavio sam ti 15 sekundi dok si se tu raspravljala. I nije tačno. Kako sam rekla, Ineli krenula, nije prošlo ni 10 sekundi. Violetice, kad budeš rekla nešto pametno, pustit će se. Ja ne ono što pričam pametno. Veruj mi, ne odložit će. Dobro, tišina. Izvoli, Violeta. Mogu ja nešto da kažem? Čekaj, Violeta. Ajde nešto pametno. Znači, Ineli je... Ana. Gukni nešto pametno. Ja non stop pričam pametno i kad sediš pored mene, nek pređe ta pamet moja malo i ka tebi dobrota, ovako jedna divna duša, jedna... Znači, to malo da sednem, da ovako te pelcujem, da ti pređe. Pa nećeš to nisko čelo na ovo moje. Mislim, doneš diplomu iz Prištine, ono. Ne, to ću joj dati nasamo, inkognito. Ne, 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 to moramo svi da vidimo. Znači, da im pređe malo ova dobrota. Tišina, pričali, da mi pređe nešto, molim te, Saša, pusti je. Da je pređe ova dobra duša, ova iskrena, ova tako čista, jedna pametna. Nemam virus. Inel, odličan si narodnjak, nastavi tako i radi nešto da otvoriš taj nos. Dobro, da čujem šta kaže. Mili, izvoli, Mili. Pa nisam Mikiju ništa rekla. A šta da mu kažeš kad je bilo super? Ona priča pola sata i ništa o kandidatima da kaže. Miki je bio super, njemu ne treba se pričati. Izvoli, Mili. Kandidat broj dva, savršen. Bravo, majstor. I to je to. A kec? Hoće Bosanac nešto repliku ima, izvolite. Nemam repliku, nego ja bih nešto, ipak nisam bio prisutan ovde kad je Ana observirala i ne znam ko već, ali stvarno nije dobro da mi koji slušamo ovde navijamo. Mi moramo da budemo ravnodušno prema kandidatima da bi im dali volju da što bolje pevamo. Tako je. Mi možemo da navijamo kad sedimo gde Ceca sedi. Ona je bila vrlo otmena i nije navijala jer čuje.
Ali odavde navijati, prosto to je devzavujšanje jednog kandidata od dvojice. Ja to govorim. I ja ne ulazim, nisam znao o čemu se radi. Ali stvarno si Đorđe bez veze. A kad ti ovde pričaš i smeješ se i vrištiš i praviš face dok kandidati pevaju, to je ja? U redu. Ja? Nikad. Nemoj, molim. Ajde, dokaži nas njima. Nemoj, molim. Dokaži. Imaju na YouTube-u emisije ljudi koje gledaju. Nemoj, Đorđe, da se baviš niskoprofilnim varijantama tipa šta je neko kad bi neko bilo. Sarajevo to što ti, što ti snimaš nas ovde, što mi između nas kao prijatelji komentarišemo, pa to objavljaš na YouTube-u. Ja sve snimam i Saši uredno. Šta radi? Čekaj. On hoće da ostane u žiriju po svaku cenu i ne pita zašto. Ne bira sredstva. Sad si me, Đorđe, izazvao. Molim dobro, te. Vidi da ti gažem. Ja se pa Đole izazivača, a ti si izabran. Ja sam izabran. Ja se tako, još 2010. Ja se tim stvarima ne bavim, niti imam potrebe tim stvarima da se bavim, ali kad je neko ovoliko dobro... Ali ne smeš tako, Đorđe. Što si ti izašao da ljubiš Isaka u usta sa tim brkovima kad je se on pojavio? Ne, ja sam ovde, sam samo reagovao na pesmu koja me pogodila. Ti si izašao, pokolio se čoveku ovde. Ne, nije tačno. Molim, evo lažeš. Molim gledalce da vrate YouTube. Ja sam odavde rekao kad sam svoj komentar imao, ali kad je završeno pevanje. Ali si se klanje, si se čoveka, bratke, da poljubi. Violeta, je li imaš nešto da dodaš na ovo? Ja uvek imam da dodam. Ja se slažem. Čekaj, da čujem. Kaži Violeta. Uvek imam da dodam i mislim da je... Dobro, da čujem Svetlanu šta kaže Svetlana. A daj Anu. Tišina. Daj Anu da čujemo. Daj Anu. Dečko, na poziciji broj 1, jako lepo pevaš. Baš si prijatno iznenađenje večeras i kad sam čula koliko godina imaš, dečko, svaka tebi čast. Pa ti ja ti čestitam na nastupu. A mog kandidata idem da izgrlim. To je u redu. To je u redu. Čestitam. Bosa. Bravo, Miki, bravo, bravo. To je u redu. Eto, takva je situacija. Navijati. Miki, naravno, čestitamo i kao što sam mogli učiniti tako dobar repertoriju. Sanja, izvinjam se, samo ja da dam završnu reč. Slobodno. Miki je zaista fantastičan, ali moram da kažem da ovaj dečko, Inel, 17 godina, tako je. Mislim, stvarno si dobar. Veruj mi, Borisa u Baražu i imaš veliku šansu, da znaš. Hvala. To sam pokušala na početku i da kažem. Mislim da si naleteo i dalje to mislim na itekako iskusnog kandidata. Eto, u svakom slučaju Baraž je tu. Momci, hvala. To je to. Evo još jednom da podsjetimo sve vas koji možda ne znate ko su prijatelji naše emisije. Vitalis Ovenogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Morovka je prijatelj naše emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da ste u svetu. Vitalisav Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Jednu našu mladu prošlogodišnju finalistkinju. U pitanju je Sandra Mladenović koja će nam otpevati njenu premijernu pesmu Žensko srce u pratnji našeg Vladice Stojkovića. Sandra, izvoli.
kada čuješ pesmu ovu u kafani. Lice, pa krenimo od pozicije izazivača. Dobroveče i predstavi nam se. Dobroveče, moje ime je Dijana Krnete i dolazim iz Nove Pazove. Dobro, hvala Dijana, uskoro ćemo te čuti. A na poziciji 2, pozicija izabranog je pripala... Dobar večer svima, ja sam Đula Drin, imam 23 godine i dolazim iz Zazina. Mnogo sreće, možete na svoje pozicije 1, odnosno 2. Mentor je takođe tamo gde treba da bude, znači još samo muzika. Izvolite. Dijana Krneta iz Nove Pazove, ima 25 godina. Nismo bili par jer gledao si me uvek kao stvar. Ovdje je Dijanin tata. Ti tako poželjan, svako ljubio, mene ubio. Bol, sve je sada bol u osjećaju mom i odgovoru. Oženit ćeš se ti i udaću se ja, al plakat ćemo znam kad god se sretnemo. Jer imali smo svi 18 godina i nismo znali tad koliko možemo. ...2016-17. je bila Dijana prvi put ovde, da. Napravila pauzu i sad rešila da se ponovo pojavi. Pa, radi ona svo vreme i bavi se tim. Mhm. I nije odustala od Zvezda Granda, nikako? Nikada, dok ne postane zvezda. Dobro. Oženit ćeš se ti i udaću se ja, al plakat ćemo znam kad god se sretnemo. Hvala, hvala, hvala Dijana. Iz Nove Pazove odlazimo za Cazin. Đula Drini, devojka koju ste već videli u dve emisije, je li tako beše? Tata je tu pored. Da. Kako ste? Da, dobro. Može? Da, umorno, dobro. Prođi sa mnom ispod duge, Šemsa Suljaković, prva pesma. Prođi sa mnom ispod duge, naći ćemo sreću mi. Noći hladne, noći duge, uvek će nestati. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti.
sam ispod duge, kada kiše prestanu. Dani bola, dani tuge, zauvek nek nestanu. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Konstruktivna rasprava, Viki, Snežana, nešto Ceca, Đole, idemo dalje, ponovo Dijana Krvnet iz Nove Pazove, Pokinu dvoje. Nataša Bekvalac, druga pesma, Devojke iz Nove Pazove. Mesec je oker, noć je moj džoker mali. Kada gubiš ovo je poker i Johnny Walker hladni. Dok me ljubiš. Mesec je oker, ti si moj džoker mali, mali, mali. Kad me želiš pokeru tvoje, u četiri boje ređam, sve je okej. Kad poželiš, ti deliš, podvali mi i splefiraj. Karte gledaj mi i uživaj, a ako pobediš me ti, šest ću spavati. Otvari mi i zblefiraj, karte gledaj mi i uživaj. A ako pobediš me ti, šest mjeseci s tobom ću spavati. Sveze s neba gledaju i na karte gledaj mi i uživaj. A ako pobediš me ti, šest mjeseci s tobom ću spavati. Otvali mi i zblefiraj, karte gledaj mi i uživaj. A ako pobediš me ti, šest mjeseci s tobom ću spavati. Hvala Dijana, čuli smo Pokiru dvoje, njenu drugu pesmu, sad ponovo Đula Drini, peva pesmu takođe jedne naše mentorke Jane Bekute, pesma se zove Ostavljena, inače Đula je u timu kod Dragana Stojkovića Bosanca, trenutno, stvarno posljedimo gledalce da trenutno nema mentorisanja, nema rada sa kandidatima, možda neke male preporuke, ali nema vežbanja, to nas tek očekuje kasnije, tamo kad već budemo ušli lagano novu godinu. Svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Lepe reakcije su bile, pretpostavljam, posle prve i druge emisije. Šta su rekli komšilu, prijatelji, rođaci? Pa, su zadivljeni svi. Jesu. Svi zadivljeni. Malo je se već javljaju po gradu češće? Da. Po Cazinu, a? Da. No. Da, dobro, dobro. Ovo su dobro neke iskustva i sad, ali dug put do vrha. Da. To je svima jasno. Ostavljena ja, nema nikoga.
Bravo. Žiri deluje i tekako zadovoljno, ali ćemo brojati zajedno glasove, devojke, ukoliko se slažete. Međutim, do tog trenutka, evo da vas čujemo još jednom. Dijana, ajdemo da ponovimo. Moje ime je Dijana Krnet i dolazim iz Nove Pazove, imam 25 godina. Dobro. I ko je u timu Dragana Stojkovića Rosanca, da čujemo? Đula Drini, 23 godine, za dva dana 24 i dolazim iz Sazina. E pa lepo. Dakle, predstavljamo vas tako po dva puta, prosto da ljudi čuju, da upamte vaše imena, da se vežu eventualno za svoje favorite kada za to dođe vreme. Ajmo backstage. Evo, tri musketara. Baš tako. Da. Tri trojica očeva. Mene ne računam, ovde je Dijanin tata, dobrodošli. Dobro večer. Koliko Dijana nije bila? Šest godina. Šest godina. Jeste. I rešila se vrati? Rešila. I došla. I došla. I Đulin tata, dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Super. Jeste se već opustili ovde? Sad je sve super. Dobro, hvala. Dobro. Glasamo. Tri, četiri sata. Pa, Đula, jednoglasno, to moramo da kažemo. Prema tome, čestitamo, ostaješ u timu Dragana Stojkovića Rosanca. Ovde je nekako bilo 7-0. Ali verujem da će imati i lepe kritike za tebe, Dijana. Čućemo. Evo, Bosanac i ja komentarišemo sada kad je Đula u pitanju. Ova Anina pesma, Đula je pevala pola tona više nego što Ana peva inače. Odakle, esmol, šta? B dur, a ti za? Demolada, da. Da. Ona je pevala... B, da. Ok. Lepo. Možeš, Ana, nastavi. Lepo, lepo. I ovako jedva čekam da te prekinu. Đula, sjajno, stvarno. Malo imam, kad te slušam, plašim se da nećeš izvući ove visine, međutim, zato što je ta tvoja boja glasa takva posebna, to samo Bog daje, jel da? I imam osjećaj da nećeš izgurati, međutim, ti sve te visine pohvataš tako s lakoćom i stvarno si jedno divno stvorenje, divno to radiš, meni se to mnogo sviđa. Što se tebe, Dijana, tiče, mislim da si imala nesreću sa izborom pesama. Ti ako si se već takmičila i mislim da si morala malo umešnije da odabereš. Ne, davno, pre šest godina sam takmičila. A pre šest godina, ja se sećam tog prezimena. Ne. Tog prezimena se sećam. Bila je jedna Krneta davno pre 12 godina. A to nije ona? Ne. Ona je, ali... E, mislim da ti možeš mnogo, ali sa pravim izborom pesama. Koje, naravno... Naravno, da će to sada da objasni Marija. Izvoli, Marija. Ne bih. Ja bih rekla da je kandidatkinja broj 1 ima nešto slađano u glasu. Da. Slatko nešto tako pevaš. Tako je, istina. I vežba i srećno. Zanimljivo, jako. Hvala puno. Kandidatkinju, Đulu, hoću da pitam, odakle istorijski ide to ime? Znaš li ti Bosanac, znali Đula? Meni Đula prelepo ime. Fenomenalno ime. Znaš li ti, Đulo, nešto više o tome? Znam. Hajde. I hvala prvo da se zahvalim. A to ime inače znači ruža, cvijet, Đul. Okay, čuli ste sigurno naravno, za Đul. Naravno. U Đul baš je kraj Šimšira. Da. Strava. I Đul Zulejha. Da, Đul Zulejha. Pa i prezime je Drini. Po Bostanu šeta. Drini nije moje prezime, od muža je prezime. A jeste tvoje, šta? Kako nije tvoje? Jeste tvoje! Sad jeste! Pa kako ti se čerka preziva? Molim? Imaš čerku ili sina? Čerkicu. I kako se preziva? Drini. Pa eto, Drini. A devojačko? Kako ti je devojačko? Velić. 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 Đula Velić. Đula Drini, bolje. Pa bolje. Bolje je to po italijansko. Može. A da, a da. Egzotičnije. Đula di Drini. De Drini. Pa da. Super je, Đula. Da. Drini. Daj, Milija. Pa i ti bi mogo da budeš Italijan. Boske Lasguzato. Recimo, neki. Boske La Bosančero. Neko, da. El Bosančero. Pa pogledajte vi njih dvojku, molim vas. Pa molim vas, pogledajte vi ova dva. Star, dva čiturma. Dva čiturma. Marjena. Imaju... Ako ostanemo Bosanac i ja sledeće godine, ova će se emisija zvati Zvezde Granda Mape Čovu. Zvaće se dva Đuturuma. Da, dva Đuturuma. Ima kao da ovo lepo pesmu ja i moj brat. Sledeće godine ćemo i Popoviću, šta kaže Šunče ti jebe, vidu šta pevaju deča. Dobro, Svetlana, izvoli. Što se kandidatkinje broj 1 tiče, što reče Marija, imaš ti nešto lepo i milo i prijatno u glasu. Prekini odmah kad tako pričaju.
Zašto me prekidaš? Šta je rekao? Da te prekine odmah kad ovako pričaš. Zašto? E pa pitaj njega, ne znam ja. A ne znam ni on. Njemu je dosadno. Ovaj, mislim da si samo trebala neki atraktivniji repertoar da izabereš, da čujemo kako baš ti peraš. Ovaj, što se Đule tiče, ja to ne konstatujem. Dva luda starca, ne pa da me ne pamet da se podresam. Ovo je boske. Ovaj, šta? Gde ćeš ti, babeti, mudra, dojedno? Čuti, bre, babo, rekla ti mama dva viče da smo stari. Starca. Dva mudra seljaka. A mudra starca. Ja sam mislio nešto drugo. Gluva starca. A, dobro. Gluva starca. Ceco, daj meni svoje vreme da ih sad pokopam. Daj ih pokopam. Nemoj. Šta znači reč djuturum? Star. Oronuo, nesposoban za rad, onemoćao, iznemogao. Tako je. To su neki, ali Popović i ja smo... Popović, Bosanac, Stena, Đuturum. Nas dvojica smo Đuturumčići. Čekaj, molim te. Da ne povradim. Teško, Đuturum. Dođe vi, dvije čolice, vamo. Zatvorite uši, ne slušajte šta priča ovaj žiri. Bravo, sine. 90. Bravo, dušo. Bravo, i tebi, od tebe će biti, bit će Boga mi nema. Prekinuše me, sred rečenice. Bravo, od tebe ti si nezamenljivo. Izgledaš ko patuljak tamo. Samo da ti kažem da ne čuju ništa. Mogu si smešan, Bosanac. Ali da niko ne čuje. Niko neće da sazne. Niko, samo par miliona ljudi. Svetlana, ostalo još 15 sekundi, izvoli. Da. Đula, bila si sjajna večeras, ti sjajno inače i pevaš, tako da čestitke i tebi i tvojoj protivnici. Hvala. Hvala. Može još malo, Ceco, može još malo. Niste mi zanimljivi. E, sad. Dobro, dobro. Šta niste mi? Pa ja se ništa ne pitam, ti s Bosancem pričaš. Ti je nisi zanimljiv. Ona meni persira. Vreme. Snežana, izvoli. Kandidatkanja broj 1, već su ti sve rekli, identično. Mislim, ali baš isto. Što se tebe, Đula, tiče, čak mi je bilo simpatično i to što mi je izgledalo da si se u prvoj pesmi mi je malo uplašila svog glasa, jer si bila sama. Imala si samo taj tepih, kako to mi kažemo, iza sebe, ali si fantastična, odlično pevaš i nek ti je srećna. Dobro, da čujem. Đulita? Što kaže Snežana, aranžman je bio takav u prvoj pesmi da si stvarno bila ono sama na livadi, pucaju gromovi, kiša, ti nemaš nigde da se osloniš na nešto. Druga pesma, napadačka, ti si ozbiljan ataker i drži se toga, jako je prijatno u isto vreme i slušati i gledati te. Inače, samo da kažem, Cazin i to Bihać, cela ta priča, zaljubio sam se u Krajinu, realno. Kandidatkinja broj 1, mislim da je problem u aranžmanima. Nemoj više da se šunjaš kroz pesme ako budeš prošla dalje. Daj nešto jako. Dobro, Violeta. Sad Violeta. Baš to. Neću da ti meriti. Nešto pametno ajde, nam da kažem. Ajde. I važno. Đula, moje kolege ili ne čuju dobro, ili neće da kažu istinu. Što smo ovde pričali. A to znači, u prvoj pesmi nisi bila dobra. Znači, i ovde smo svi komentarisali, samo što oni kad se upali ova lampica, oni pričaju šta bi trebalo da se čuje. Ne, mi samo pričamo na fini način. Znači, prva pesma, i ti sama znaš, nije bila kako treba, ja verujem da ti to možeš puno bolje, dok je Ana Bekuta bila po meni jako dobra, i ti si jedna od boljih takmičarki ovde, ne znam zašto se tako desilo, možda si se na brzinu spremala. Dobro, čujem šta kaže Bosanac. Hvala nije fair. Zato što sam ja tako rekla. Nisi tako rekla. Pusti me Popoviću da kažem za kandidatkinju broj 1. Taman sam lepo i pametno pričala. Izvoli, Boske. E, ne može Boske zato što je moj red. A, Mili. E, a to što si ti izlateo, to je tvoj problem. Izvinjam, Mili, sad si dobio 30 sekundi i 15 od Viki, izvoli. E, nije fair, stvarno me je skratio 15 sekundi. Samo da naznačim da... Izvinjam se. Gledaj, kad ima broj 1, malo je to. Lepo ti pevaš i to je dosta i tačno bilo i sve, ali to je malo. Izađeš na binu i pokažeš malo. Ja sve manje i manje imam strpljenja za kandidate koji dođu tu i jednostavno ništa. To ostane, ono, znaš, kao jesi pevao, ko da nisi. A divno pevaš, imaš dobar glas, sve čuješ, sve... Mislim da je to užasno. Pa odabir pesama, Mili. Odlično rečeno. Ne, nema veze. Svaka od tih pesama može, pogotovo Zane, ovo...
To je strašna pesma. Ali njoj treba mentor, ljudi, šta nije, je vama? Dobro, samo malo, pusti me da završim, pa onda se... Od Zane je pesma vrlo energična, jedna koja je napadačka sa divnom porukom tog ljubavi iz djetinstva i to, znaš, to treba da se iznese. A koliko priča mi? Ništa od toga nije bilo. Đula, prva pesma, katastrofa. Druga je bila interesantna. Znači, ako nastaviš tim putem... Nećeš daleko, ali imaš sve što dobro, Boski, izvoli, pa ne mogu pustiti. A dobro, to... 60 sekundi. A mene? Čekaj, Bosanac, molim te, uključite Violetu. Ti si pod embargom. Čekaj. Nisam pod embargom. Jesi. Šta je bilo? Šta je Violeta pustio, problem? Nisi me pustio, mene si skratio za 15 sekundi. Nisam te skratio. Merila sam pa, ovde vreme, skratio. Ma nemoj da pričaš, raspravljaš se tu, bez veze. Ne raspravljam se, ja samo ne znam, to nije fair. Zašto mi oduzimaš moje vreme koje mi pripada? Ne oduzimam ti vreme, a bit ćeš na televiziji, veruj. Ja, ali to vreme meni pripada. Zašto mi oduzimaš to? Dobro, ajde. Kad sam htela da kažem za kandidatkinju broj 1 šta joj nije bilo dobro. Ajde, kaži. Ni jedan ton nisi dotakla, ni jednu visinu. Nisi otvarala usta, pogrešno odebaš. Nisi kod Nataše Bekvalac imala ni malo energije. Ali nije tačno, ona je baš bila tačna. Znači, nije tačno, mili, ti ne znaš da čuješ. Znači, ja, energija ti je nedostajala, fali ti da zagrižeš, da povučeš. Eto, hvala lepo. To da. Mili, replika, izvoli. Fali da zagrize, bila je izuzetno tačna. Nije bila tačna. Nijedan to nije dotaklo u prvoj pesmi. To je ja moj posao. Ja se isključivo bavim. To je moj posao. Dobro, ajde da pitam, ajde da vas da pitam. Maro, da li je kandidatkinja broj 1 bila tačna? Korektno, tačno. Eto. Tako je. Evo, isto što je Bosanac kaže. Je li tako, Snežana? A ne, Viki pravi upravo. Termin, Viki korektno, upravo. Tačno, tako. Da, hiljadu puta sam bilo uplašila svoj glas, ali je sama. Nemoj da diskriminuješ kandidatkinju broj 1 i da praviš tu negativnu neku sada energiju oko nje, da. Kad nije tačno ono što si rekla. Dobro, ajde čujem nije Bosanca. Nije dotakla ton u visinama. Dobro, ajde čujem Bosanca. Reci, Marija. Dosta, isključim. Isključite Violetu, brate. Meri vreme. Izvolimo, Sanac. Pa ja ne znam zašto je ovoliko negativna ovolika energija, pogotovo od Milija. Doduše, ja njega razumijem. Meni kad bi pjevač rekao ovakvim tonom da on nema pojma ili ja nemam pojma, ja ne znam šta bi rekao. Ja bi se spakovao i od sramote bi otišao odavde. Ali nema veze. Pa tebi stalo govori da si seljak i da nemaš pojma ničeg. Prva stvar koja je bitna, meni su stvarno u ovoj varijanti svejedno u smislu iskrenosti prema muzici koja će doći ili zadržati poziciju. Bolji neka pobjedi. Prema tome ja ne znam zašto je tolika ozlojeđenost. Ja znam da je vama možda krivo što ova Đula nije kod vas, ali kod mene je, pa šta ćemo da radimo? A zašto pričaš o množini? Ne, govorim... Kaži čast govorim izuzetima. Govorim za čast izuzetku. Tako je. Izuzetku. E, svema tome, meni je drago da su dva kandidata ovakva se pojavila, da je jedna, njen je otac muzičar i on dosta sa njom radi i meni je drago što se mi gledamo samo od subote do subote, ti mene vidiš, a ja ne znam ni što bi, daj da završi majke, ne znam što bi te radio kad si super. Ne znam kako ovo sve izgleda kad neko priča, nije ozvučen. Ja te pitao nešto drugo, ti pričaš. A ti hoćeš da se svađam, uključi me. Ne, uključite Bosanca. Ja sam samo hteo da prodiskutujem ono što je Viki rekla da nije kandidatkinja broj 1. Kandidatkinja broj 1 je bila intonativno vrlo solidna, našto u drugoj pjesmi. Prva pjesma se može tumačiti kao jedno iskustvo, prilagođavanje celoj ambijentu ove sale. Prema tome ti si bila super. O prvoj sam i pričala. Dobro, pustite Viki da čujem. O prvoj sam i pričala da nije bila intonativna tačna. Dobro, u redu. Sanja, izvoli. Kako sad? Da, kažem, izvoli, Sanja. Ponašate prema Violeti. Mislim da je ovo kraj, kada je u pitanju ovaj takmičarski par. I sve vam je jasno. Možete da idete, odmorite noge, predugo ste stajale i idemo na poslednji muški takmičarski par. Vidite kako zanimljiv takmičarski par, čućete i na pesme, mislim, a i na njihove priče. Evo sa moje desne strane, izazivač, odakle nam dolaziš, kako se zoveš? Zdravo, ja sam Anđelo, dolazim iz Slovenije, ali rođen sam u Skopju. To je to. To je to, lepa kombinacija. Jesi li se pripremio za takmičenje?
Pa, jesam, naravno. Dobro, imaš i tekako tešku poziciju izazivača. Izvoli, predstavi nam se i ti. Goran Dimić, dolazim iz Šabljam. Što se godinica tiče? 18 godina. 18, lepo. Dakle, idemo. Pozicije 1, pozicije 2. Đorđe je na svom mestu, odlazim i ja na moje. Ajmo. Jesi on vika Angelo ili Anđelo? Pa dobro, makedonski je Angelo. Aha. Angelo, u stvari. Angel. Anđelo u Sloveniji je Anđelo. Anđelo u Sloveniji. Da. To je kum. Ja sam kum. Drugar, drugarice. Ne mogu da te ne volim, je tako? Prva pesma. Je li on Slovenac ili Makedonac? Aj. On je Slovenac rođen u Makedoniji. Slovenac rođen u Makedoniji. A sad živi u Kranju. Ti, da li si svjesna ti, koliko sam te ja u stvari volio, sad pogled sakrivaš, u tamu pretvaraš onaj san što smo sanjali. A ima on prezime neko? Lotrić. Lotrić. Anđelo ili Angelo Lotrić. Interesantno. Ti, sjetiš li se ti da bili smo na dnu i sve preživjeli, sad pogled sakrivaš, u tamu pretvaraš onaj san što smo sanjali. Još te krijem u sebi, tvoju dušu osjetim, ne mogu da te ne volim, vjeruj mi, jedino sam živ kada se s tobom probudim. Još te krijem u sebi, tvoju dušu osjetim, jedino sam živ kada se s tobom probudi. Zanimljiva pojava. To je? Yes. Da, da, pa evo vidim nešto je živi. Hvala ti, Angelo, hvala. Idemo iz Kranja, iz Slovenije, odlazimo za Žabalj. Ovo budi me kaže, sine, svadba ti je, kum je stigo i već traj, žida se pije, ustaj sine, znam ja da ti do života nije, zna i majka da nase i kako mi je. Ovde je Goranov tata, devojka i sestra. Crvene su cipelene, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije te voje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. Bela. Da, da. Rodit će ti decu, bit će verna tebi, voleće te sine ko što na nebi, a meni živote moj do života nije, zna i majka da nas je i kako mi je. Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije te voje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. Bravo, hvala, hvala Gorane, bila je to pesma Bela Ivana Kurtića. Ovo je Angelo sada, glavo luda. Idemo dalje. Zdravko Čolić. Druga pesma. Leži. Koja nam donosi slovenački Makedonac. Glavo luda. Sve se mijenja. Šta će nama?
više. Promenila riba more, rok čuvara, zvjerka gore, kožu zmija, tuga boje, a ti samo tjeraš svoje i zavede me u bespuće, živjeti je nemoguće, nemoguće znam. Hvala. Idemo dalje. Idemo dalje. Ponovo momak iz Žablja kod Novog Sada. Goran Dimić. Ima 18 godina. Je li tako? Buzuki. Tako. Zvonko Demirović. Čekaj, tata, devojka, sestra rođena. Makala me te bašalam, kedi kljub tut penču, ča je tut kalam. Okan džalma, dilan džalma, tut neke limna, dekale ja kenca. Sare grkinja tut me kedikava bolje bašalava a i gilava ako načana tut me kedikava bolje bašalava a i gilava ako načana. Suki kambašali, tut na keleja, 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 sa negrekinja. Ovo suki kambašali, tut na keleja, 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 sa negrekinja. Aha, mnogo ste mi mirni za ovu vrstu muzike. Ili se stidite, ili niste jeli pa nemate snage. Šta je, jel se bojite da igrate? Aj, tata. Tut me kedikava, bolje bašalava, aj gilava, ako načana. Tut me kedikava, bolje bašalava, aj gilava, ako načana. Ovo suki kambašali, tut na keleja, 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 sare grekinja. Ovo suki kambašali, tut na keleja, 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 sare grekinja. Izazivača pevao je Angelo iz Skoplja, živi u Kranju u Sloveniji, ima 24 godine. Dobro nam došao još jednom i upravo otpevao Goran Dimić iz Žablja, uskoro 18 godina, Đorđev predstavnik u ovom duelu. Dobro. Vojo? Da. Gledamo te, slušamo te. E, slušam i ja, da. Evo, ovde pored mene je Angelov kum. Dobro. Kum. Da. E, kako je, nije on vede samo Angelo, kako se on zove? On se zove Tilen Lotrić. Kako? Angelo Tilen Lotrić. Angelo Tilen Lotrić. Tako je. Kao Edson Aranstez do Nascimento Pele. Pa dobro, tu smo negdje. Da, ima četiri imena. Drugar, tako? Tako. I drugarice. Tako. Da. E, ovde je Goranov tata. Tako je. Jeste dobro? Dobro. Devojka, ponosna. Naravno. I sestra. Da. Kako si? Dobro je. Dobro je. Svi su se malo stegli ovde, boje se šta će žiri sad da radi. Dobro. Anđelo, još jednom da čujem. Kako? Tačno kaži kako se zoveš. Originalno moje ime je Tilen Lotrić. Kako? Kako? Čekaj, nemoj brzo. Ti? Da. Ti? Tilen. Tilen. Lotrić. Ali ovde to zvuči cirkus, pa smo odlučili. Zašto? Zašto? Tilen Lotrić. Miran Tepeš, Bogdan Orčić. Tilen Lotrić. Lotrić. A meni je to super. Onda tako, može. Pa jesi pa, li Tilen ili nisi Tilen? Pa da. Pa, pa ti si u cirkus, tilen. Prijatelju, došao. Ti imaš ekstra ime za cirkus. A, to, cirkus je... Da. Ne, ali pazi, Anđelo, i ja sad gledam na telefonu sve ove koje sam castingovao i tražim Anđelo, Anđelo, nema nigde Anđela. Tilen Lotrić. Pa ti si Tilen.
Jesam. Pa to je prava stvar, meni je to super. Ajde, glasajte, 3-4 sat. Glasajte! Pa Tilen 6-1, tako da ti si osvojio mentore. Znaš ko ti je mentor? Hvala lepo. Đorđe Davić će biti tvoj mentor. Preuzeo si od mlađanog Gorana. Epa, evo, stvari su se tako izdešavale. I da znaš, nema Anđelo više, od saci stvarno tvoje ime i prezime. Tilen Lotrić, meni je to super, Maro, udri. Iz Zvezdanih ratova. Tylenol, dobrodošao u cirkus. Zanimljiv si, vežbaj, lepa ti je boja, ali izgovor, srpski jezik itd. itd. Kandidat broj 2, večera si malo podbacio, nedostajalo ti je snage, vedrine, pa rekla bih i one visine u prvoj pesmi, ni jednu nisi dotakao, to te malo mučilo, ali dobro, srećno u Barašu. Dobro. Hvala. Molim. Svetlana. Pa, što se kandidata jedan tiče, Tilana, mislim da ćeš sa Đorđem super da se složiš i nekako mislim da si njegova krvna grupa što se muzike tiče, ne osporavam ni ovu drugu, zna Đole sa narodnjacima da radi. Što se kandidata broj 2 tiče, ti si bio kod mene u timu, ti si jako, jako talentovan i mladi pevač i pred tobom je tek, ja se nadam, budućnost. Čestitamo bojici na nastupu. Još jednom ponovimo kandidat broj 1, Tilen. D kao Dimitro. T kao Tito. T kao Tito, tako. Tako, Tilen. Tilen. Tilen, etilen, znate nekad kad smo... Etilen. Etilen je supstanca koja... Doro, šalim se, Tilen. 100 puta ćemo reći Tilen i ostaćeš Tilen. I evo, Bosanac, sačekaj samo da čujemo Viki šta će da kaže. Ja vas ti hvala, ali da me ne prekidaš. Kandidat broj 1 mi je za Đorđe puno, puno bolje. Mislim da će, Đorđe je fantastičan mentor i mislim da će kod tebe izvući tvoj maksimum. Mislim da ćete daleko da dogurate. Što se tiče dvojke, koštao te večeras odabir pesama i samo hrabro. Evo, bila sam dobra, neću uvek da se slađu. Što odabir? Dobar je odabir pesama bio. Ja ne vidim da su tu pogrešne pesme bile, a sad interpretacija... Pa znaš šta, nisu pogrešne, taj stil on treba da peva, ali njemu te pesme nisu legle. Znači, jedno je odabrati taj stil, ali u svakom stilu imaš pesme koje ti odgovaraju i ne odgovaraju. Prva mu je legla, ali druga... Legla mu je prva. Prva je bila fantastična. Dobro, prva mu je nešali. Gorane, ne zato što... Glasala sam za jedinicu iz razloga kog reče Violeta, da će ipak Đorđe bolje voditi jedinicu nego tebe, ne znam zašto to govorim, ali to je moj osjećaj. Gorane, bio si odličan. Tilene, Lotriću. Pametnije sa izborom pesama, to će Đorđe znati da ti objasni. Dobro. Da čujem šta... Mili, izvoli. Mnogo sveži kandidat broj 1 i super, ali još se oslobodi, još imaš taj izgled, imaš više i obuko si šareni sako i ovo se, čak si krenuo sa čolom, mislim, što je preambiciozno, ali tako nešto, još oslobodi se i dobrodošao u cirkus. Hoću, hvala lepa. Tako je. Tilen, isi ti online ili si bio na audiciji? Ja ne mogu se setiti, možete tebe. Ja sam bio online. Online, jel da? Aha, dobro. Dobro, Snečka? Pa... Gotovo su sve rekli, kandidat broj 1 nekako više ide uz Đorđa sa repertoarom i energijom koji se večeras reprodukovao, dok ovaj dečko malo je bio bez emocija, bio je malo onako, ali je generalno odličan pevač. Ja mislim da su tebi ove pesme legle, za razliku od... Tako je. I da ćeš ti sa nekim mentorom dobro to da napreduješ. Hvala vam puno. Ako prođe, naravno, u baražu. Da, ako prođeš u baražu, da. I evo, neograničeni Bosanac, izvoli. Hvala, Cale. Tilen, ima jedan lijek, zove se iz Amerike Tilenol protiv prehlade. Prema tome ti si tu za liječenje. Dobar si bio, što ja ću reći jednu novu stvar. Bio si svjež, taj tvoj sako je sve učinio. Bio si odličan, Boga mi. I bolji si u srpsko-hrvatskom jeziku od njega. Ti si se izgubio totalno. Šta je s tobom? Ma nije važan Triler. Važna je melodija. Ljubim te, mili. Najvažnija je melodija tačna. Da si siguran. Ti si sve preveo u Trilere i dobio si jedan glas. Dobro. Đole, izvoli. Vidi ovako. Skini taj izraz lica. Sad ću ti reći o čemu se ovde radi.
ti si ubica od pevača, odmah da ti kažem. Međutim, oni su sebi dali za pravo da ovo urade, jer te žele, veruj mi, ali stravično. Svaki od njih koji radi tu vrstu priče. Ovo ti govorim najiskrenije. Ja ti želim Violetu. Naravno, pod uslovom da prođeš baraž. Ali poslali su ga poslali su ga u jedan jako težak baraž. Realno da. Samo se stegni u toj drugoj pesmi i navijam za tebe. Ti zaslužeš aplauz jer si ti odlično sašio obe pesme. Veruj mi na reč. Hvala vam. Žao mi je što su nam ljubav prekinuli. Iskreno ti kažem. Ali ovde su se nameračili na tebe da te uzmu. Samo kandidat. Kandidat broj jedan. Kaži, ajde. Kandidat broj jedan. Radujem ti se iz razloga tog, jer imam puno toga da popravim, ti ćeš tek da proradiš. Eto, to je to. Dobrodošao. Nadam se. Gorane, neka ovo bude jedna vaspitna. Evo, brzo će baraž, pa dokaži da ti je mesto u takmičenju, Tilene. Uživali smo i baš nas zanima šta ćete da pripremite, Đorđe, i ti za naredni krug. Bravo, čestitamo. Hvala. Kratko podsjećanje. Evo kakva je situacija sa moje desne strane. Pozdravimo ih redom. Valentina Cvetković dolazi iz Beča, ima 31 godinu, utvrdila poziciju i je ostala izabran kandidat u Milijevom timu. Isto važi i za Lazara Živanovića, Beograd, 28 godina. Marin tim, sigurna pozicija. Pozdravimo i Đulu Drini, 23 godina, dolazi iz Cazina, Bosna i Hercegovina, u timu Dragana Stojkovića Bosanca i ostala na poziciji izabranog kandidata. Miki Sekulovski, Veles Makedonija, 36 godina, u timu Cece Rožnatović. Čestitamo još jednom. E, da vidimo s ove strane ko se nalazi. Osmeh na licu. Adela Smajlović, ona je izabrana, ima 18 godina. Dolazi nam iz Srebrenika, Bosni i Hercegovina, u timu Snežana Đurišić. Zatim, ček sad, vas sam dobro zapamtio. Anđelo Tilen Lotrić. E, bravo. Slovinački makedonac ili makedonski slovenac, nemam pojma. Ima 24 godine, u timu je Đorđe Davida, on je bio izazivač. Marija Ćirić, 18 godina, dolazi nam iz Zaječara. Takođe izabrana u timu kod Miligrama, je li tako? I Boban, ne, nisi, onda su mi pogrešno napisali ovde. Kod Viki, izvinjavam ti se, nemoj se ljutiš. I Boban Lazić Boki, 33 godine, Beograd, u timu kod Ane Bekute. Vi ste slobodni, možda idete, a Sanja, šta ćemo mi? Pa, pošto nam mašu ovi koji su pobednici, evo, ostaju ovi među kojima će se naći još četiri sjajna kandidata koji će takođe otići u nastavak emisije. Pozdravimo i njih, dajmo im podršku, jer samo četvoro mogu da prođu dalje. Idemo na bara! Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi dušo dala kad bi bio moj. Joj, joj, Miki, Miki, joj, pa prevarit ću, namignut ću, al ćeš biti moj. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Što treba, kad krene po zlu, nigde nikog nema. Svi me poznaju. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš odada. Može da izgori zemlja sva, žena ću ti biti da. Sve što želiš da ću ja, sa mnom da se ženiš odada. Može da izgori zemlja sva. S kim si me noća svarala, lažeš da nisi. Po celom gradu pričala da sam ti bivši. Za koliko si me prodala, dobro proceni. A sad si lepo slobodna, pa me zameni. S njom sam te vidjela, vidjela te. Priješ da ti se svidjela. Neću da padam na koljena sad. Vidi koga sam voljela. Nisam ti luče ja od juče. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio. Zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Zbog tebe sam vino
pio, zbog tebe sam tužan bio. Odvali mi iz blefiraj, karte gledaj mi i uživaj. A ako pobediš me ti, šest mjeseci s tobom ću spavati. Odvali mi iz blefiraj. Tut me kad je kava, bolje baš alava, a i gila ba. Od svih dosadašnjih baraža mislim da mi je ovo najteži. I što se tiče muškaraca, to sam već u glavi odabrao, što se tiče devojaka, ovo je najteži baraž do sada. Dalje ide! Dalje ide, dalje ide kandidat! Pod rednim brojem, 8! Po meni si zaslužio da ideš dalje, predstavi se još jednom. Evo ako, moje ime Goran Dimić, dolazim iz Žablja, imam 18 godina i hvala vam puno. Izvoli tamo. Mislim da je žiri dobro odlučio što te je pustio da ideš u baraž, da ideš kod nekog drugog mentora. Mislim da bi to bilo bolje nego da si kod Đoleta. Ali dobro, idemo dalje. Ajmo. Dalje ide kandidat. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem. 7! Dobar večer, moje ime je Dijana Krnet i dolazim iz Nove Pazove. Dobro, izvoli tamo, Dijana. Dobro. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem. 6! Evo ovako, moje ime je Inel Nukić, imam 17 godina, dolazim iz Živinica i hvala svima. Dobro. Što se tiče muških kandidata, mogu da idu. Šta da radimo, izabrali smo dvoje, možete da idete u backstage. Ostale su tri devojke, jedna može da ide. Ajde sad. Da. 1, 3 i 5. Sad kriterijumi su različiti. Ovde može da se diskutuje. Ovi kažu 1, ovi kažu 5. Ja kažem dalje ide 3! Ja sam Jelica Kostadinović, imam 17 godina, dolazim iz Ciriha i hvala puno. Molim, ali ako bude bilo kakve zamene, jedna od ove dve devojke će sigurno biti. Hvala puno. E, a uvijek su mi nekako na kraju jače nekako na početku. Tek se sad raspale, ne? Kad je gotovo i kad nema da, više, bar nema. Za ovu subotu. Da, pa biće, ajde. Biće, naravno da će da. Biti. Tu smo mi, ne idemo nigde par dana i eto nas ponovo. Hvala našim prijateljima. U mom slučaju hvala frizerskom salonu Mr. X. Kod mene nema nepoznate, kod mene je, dakle, Navigare. Hvala Navigare što ste me obukli. Eto i mi im se zahvaljujemo što su te obukli. I naši ostali prijatelji, može? Jeste. Vitaliso Venegel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venegel vaše noge biće lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije.
Kafe, kafice i wafer na politanki su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! NET TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sport Screen, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijaca i sportskih povreda. Sport Screen sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A Sanja Kužet i Vojna Deljković vam kažu jedno lepo i lagano. Laku noć, doviđenja.